i neki čovjek odluči eto naprosto da izvuče struju da, i da stavi telefon da puni. Mislim, to je... Šta si ti? Šta si napit? I sad kolega je imao neke komentare vezano za neku igračicu. Sad uvek kruže neke glasine i tako dalje. Ja sad znam unapred da treba da spremim za carinu lovu, na primjer. Imam više Grand Slamova od Alcaraza. Za te ITF-ove je bilo skandala, mislim, što su nameštali mečeve. Ko je za to kriv na uđaku? Teniski savez postoji samo na papiru. Mi smo peta teniska nacija na svetu, ljudi. Po čemu? Po rang listi, pa. ITF-a. Da. I ni po čemu drugom. I ni po čemu. Novak Đoković je incident koji se desio u Srbiji i hvala Bogu da se desio u Srbiji, a ne nekoj drugoj zemlji. Ali da li je Troickom na 2-0 i u trenutku kad mi gubimo najveći problem, taj mali? Brate, ležem u krevetu, mrtav bolestan, kosti me bole. Ne mogu da gledam, oči mi suze, nema šanse da dođem večeras, odložit ćemo za neki drugi put. Izvini, naćiš nekoga za večeras, čujemo se. To je, nažalost, poruka koju sam dobio od Marka Đinđića, naše kolege. Liči na onu poruku koju je Dejan Anđus dobio od Zvezdana Terzića, ali nije ista. Dobrodošli u još jednu epizodu reketiranje podcasta. Moje ime je, kao uvek, Luka Nikolić. Preko puta mene je Miodrag Dimitrijević. A ovoga puta imamo našeg prvog gosta, Stefana Grujića, kojeg ću pustiti da vam se sam predstavi i da kaže zašto on misli da je on taj koga smo mi zvali da nam bude prvi gost? Šta je to tačno što ti radiš, kakve veze ima sa tenisom i šta je ono što ti donosiš svima, nama, gledaocima? Da, pa ovako, kao prvo, hvala na pozivu. Razlog zbog koje sam pretpostavljen danas ovdje je ljubav prema tenisu koju svi imamo. I ono što mi radimo, to jest firma za koju sam ja neposredni saradnik, radimo sve vezano za rezultate u samom tenisu, radimo isto, pored toga, pokrivamo neku vrstu direkcije i tako dalje. Što se tiče rezultata, zaduženi smo zapravo sve ono što, da kažemo, prosječni korisnik na flash score-u, bilo koje kladionici i tako dalje, može da vidi. Dobijamo, svi koji gledaju tenis znaju da već u posljednjih 10-15, možda čak i više godina, sudije koriste određene tablete. Mi smo zapravo zaduženi za te tablete. Sve informacije mi prikupljamo i šaljemo dalje svojim klijentima. Uglavnom su to klijenti, kao najveći klijenti ATP i VTA. Iza toga je jedna firma koja zapravo rasprostanjuje te informacije kladionicama i određenim drugim medijima. Da, znači ja sad igram tiket, break lopta za mog igrača i ja sad čekam da li će biti break i ako ti zajebeš nešto na svom poslu, ja ono, ne znam šta se desim. Je li to otprilike to? Pa nije baš tako. Nije baš tako. Da, zato što konkretno svu kontrolu ima sudija. Uh-huh. I sve što on pritiska na tabletu je usko vezano. Sve ono što je do nas je da mi obezbedimo da niko ne može da presretne te informacije i da niko ne može da pristupi tim informacijama. Znači, naša uloga je generalno na bilo kom turniru da obezbedimo tu sigurnost i tačnost tih podataka. Manje više to je automatizovan sistem, ali mi smo tu, da kažem, kao neposredni saradnici i tako dalje, što se toga tiče. A kako se to radilo ranije? Je li to sad što ti radiš nešto malo unapređenija verzija nekog sličnog sistema ili da, kakav je bio taj prelaz sa te tehnologije? Nisu imali golubove ranije. Da, pa ranije su koristili, kao što znate, onaj scorecard, takozvani. Znači, to se koristilo u tenisu i samim tim kladionice nisu bile toliko zastupljene. Ne zastupam ih ni ja, ni tako dalje, nego samo pričam ono što je vezano za taj sistem. Što se tiče samog sistema, mi garantujemo, znači, VTA, ATP-u konkretno u tom slučaju, da za određeni delay, za određeni, znači, za ostatak vremena će stići informacija od samog terena do njihovog sistema. I samim tim danas su sve te stvari apsolutno bez neke zadrške, znači to su u pitanju neke milisekunde za vreme zapravo za koje te informacije stižu do njih. Da, gledao sam neki turnir, zavisi, znači negde ide bukvalno kako loptica, lupamo, neko je mune u aut i kako ona udari u aut, tako je već rezultat promijenjen na ovom feedu koji mi gledamo na TV-u. Tako je. A nekad ume da kasni pa brat bratu i 5 sekundi. Tako, nekad... Šta se tu dešava pa imamo instant i to zakasnilo reakcija? Da, najviše zavisi od toga koliko brzo će sam sudija pritisnuti na tabletu. Mm-hmm.
I isto tako, ne daj Bože, ako postoji, da kažemo, neka greška u internom sistemu, u samoj, konkretno se radi o računarskoj mreži, znači, koja je vezana, gdje imaju, sudija je povezan stabilnom, znači, mrežom, pored toga što može, ne daj Bože, da se nešto desi, da ta linija zakaže, može da koristi Wi-Fi, može da koristi, da kažemo, možemo bukvalno preko telefona da dođemo i da im podelimo internet, da tako zapravo pristupe. Znači, snalaženje kao i svugde u životu, ono, nema net, aj podeli mi, izađi napolje, ono, traži bolji signal i to. Da, ali da. Vidiš da u startu imaju plan B, C, D, što je... E, da, to je pretpostavljeno jako dobro. Bitno da ima, ono... Da, da, sistem je razrađen, mislim, da kažem, imamo, po znacima navoda, 5 backupa, 4, tako da i da... Jedno, drugo, treće zakaže, opet postoji četvrto. Mislim, do te mere da postoji čak i neki sistem gde kad nemaš internet možeš zapravo da ga podeliš. A ako nestane struje, ili se desilo nekad? Dešavalo se, razne stvari su se zapravo dešavale. To ćemo da čujemo, daj. To je jedna najgorih situacija koje su imali. Najgorih situacija, ajde da kažemo, streamovali smo, konkretno je jedan turnir bio u Rumuniji, i sad naša kamera je tamo zakačena pozadi za ovu ogradu i tako dalje. I neki čovjek odluči eto naprosto da izvuče struju da, i da stavi telefon da puni. Mislim, to je... tako da, naravno, mi smo ono i povezani sa supervizorima i tako dalje. Odmah se sve to reši, ali nam se dešavalo da izgubimo po 5 minuta feeda ili... Najkritičnije je bilo u zavisnosti, ajde, gde su neki manji, da kažemo, teniski tereni i sam taj kompleks koji je manji, okej, ali negde gde moramo da, gde je dugačka, da kažemo, distanca neka od samog terena do naše kancelarije, desilo se čak na jednom turniru da je neko presekao fizički naš kabel. Znači, i mi smo izgubili feed konkretno 40 minuta. Da, pa to ne, da, to nije kao vrati ga u struju, nego... Da, to je fizički neko iseko, da. Namerno iseko ili je ono, prošla kolica preko, mislim, nemate pojma, a? Da, nikad nismo dobili odgovor, naravno, promeni se sve to i tako dalje. Potrebno je neko vreme, ali, eto, to je, da kažemo, neke stvari, ljudi naprosto odluče da rade nešto što im nije... Da, pa imali smo to, šta je bilo, Zvezda Cedevita prošle godine, prošle sezone u ABA ligi, pa je nestalo, snimak struje i onda je bilo da je neko izvukao kabel u Pioniru, pa nije ni sigurno na kraju šta se tačno desilo, ali... Pa da li su reportažna kola, da li je neko upao da, nešto da, uradio? Da. Ali bilo da se, znaš, bilo je ono kao, ma da bi se namestilo, da ne može niko da vidi, kao da nema ljudi u hali pa koji će da vidi to. Pa mislim. Dobro, ali u Srbiji siguran sam da nema plan B, nego ne, kao, ne. Ovo ne radi, Danilo, izađi i vidi, brad. Od prilike. E, ja, trebalo je da probam ove waterropove malo kasnije, ali ja sam mnogo žedan. To podržavam. Tako isto. Da, hoću da napravim pauzu, a tek smo počeli, ovaj, da kažem svim gledalcima koji čekaju da pričamo o ovo što se desilo u Kraljevu, 4-0 za Slovačku. Strpite se, bit će i toga. Do tada sa Stefanom pričamo o njemu i pijemo šta želiš. Evo, da, ja sam, eto, isto bio sam sad na Australian Openu, imao sam priliku da probam i ovaj. Imao sam priliku i ovaj da probam i grape, ali ovaj nisam probao. Tako da... Izvoli, posluži se, ja ću... Kad smo već ispomenuli Australian Open, jedan mali poklončić, doprinos studiju. Hvala. Ne znam gde treba da se stavi. Tačno, na svakoj piše Australian Open, a ova je kao 2024 sad. Imamo 23 i možda 22, tu negde, sad imamo 24. Eto. Prvo pomuško. Hvala. Da, ja ću ovaj sa kofeinom, brate. Da, ja ću melon. Hiptonic electrolyte blend with vitamins and zinc. Ja ovo ne znam ni da pročitam. Da, da, ali meni je najjače od svega što ti sipaš vodu, brate, u ovaj kanister i pošto kao ima ono duplo gvožđe. A čekaj, ili ide to u flašicu ili ide u čašu? Kaj, ja ću malo jače da napravim, može i u flašu. Onda ću ja u čašu. Pa to. Šta si ti? Šta ajde, si svi ćemo. Da, brate. Ovaj, da. Ako nekog zanima od naših gledalaca bilo što o Waterdropu, waterdrop.rs i edukujte se bolje nego... Da. Mi smo najbolji da pijemo. Da. Ali ako Novak veruje u Waterdrop, mislim da tu nema nikakve dileme. Jedva čeka da stigne sila majke. E, to da. Mislim, nije da se nešto pretjerano uložim na ove stvari ovako lično, ali
Ne, to nekako, znaš, ono, moraš da... Da. Ba ne, i meni su bočice najjače zato što imaju onog Novaka u špagi, ono. I ima 3-4 različite boje. Jesi pio silu možda, pošto je bio samo u Australiji sad? Da, konkretno. Pio sam i, okej, da kažem, hidrirate, mnogo je bolje kad piješ i radiš neku fizičku aktivnost. Ja sam pio, a nisam radio nikakvu fizičku aktivnost, tako da... Pa to, ima elektrolite i to je dobro, da. I za oporavak i sve. Priča nam malo kako je bilo u Australiji. Što se tiče Australije, ajde da kažemo, možda ne neki ishod očekivani, ali mi uvek očekujemo, pretpostavljamo od Novaka da ide do kraja. Generalno ove godine ne mogu da kažem da je bilo kao prošle Novak osvojio i samim tim za mene to bio neki san da odem da gledam Novaka i da on osvoji i tako dalje. Imao sam prilike. To si štihlirao sada. Da. Tako da, bilo je dobro, naravno, kad Novak igra, to smo i pričali isto ovako, da kažem, kad Novak igra, prepuno je, jednostavno, svi ljudi dolaze da ga gledaju i ja mislim da je on najveći brand ambasador, pored svega što se desilo. Dok, na primjer, drugi dan, evo, konkretno ove godine, kad je bio, da kažemo, Alcaraz koji je isto zvezda, uopšte nije bilo toliko ljudi, nije bilo ni pola. Opet, to je neki subjektivni osjećaj, ali opet... Ali da, slažem se, ja kad sam bio baš... Imam utisak da se mobilišu svi Srbi ono, od Hong Konga do Novog Zelanda i dođu i to je fešta. I meni je dosta jako što oni znaju trećeg dana, kao, organizovali smo orkestar, organizovali smo sve. Samo onda završi svoj deo posla. Jeste. Znači, fešta je ono neprestano. Sjećam se, ono, igrali su kolo, 2-3 kola i tako dalje. Da. Tako da... Nema to osjećaj da je... Mislim, ne znam, nisam bio, ali pred 10 godina bilo manje srpske publike nego prethodnih 2-3-4. Ili nema te osjećaj. Barem pričamo, znači, ceo turnir. Jer sad nekako kao da vidim više naših ljudi, više zastava, više svega naš od prvog meča, od prvog kola od toga, iako je i pre 10 godina, pre 15 godina Novak bio. Ma ne, ili sam... je moj neki subjektivni osjećaj? Pa ne, ja imam utisak da si u pravu, pa me ti samo dopuni, zato što ima ljudi porast imena Novak u Australiji. U Svala. Smislu, da. U smislu naši ljudi toliko vole njega da ono, detetu biraš ono najlepše ime koje ti je moguće i oni biraju Novak. Tako da, to je, ja mislim da je to postao ono, bukvalno doživljaj da ti budeš na turniru kad je Novak tu, vi se viđate, postoje neki ljudi koji se viđaju samo tu. Da. Znači te dve nedelje, gde si druže, nisam te vidio od prošle godine, ono, od prošle Australije. Tako da, ono, ja mislim da jeste. Mada, ono, i od kad su dozvolili srpske zastave, ne srpske, nego sve zastave generalno i tako dalje, to je tek fešta. Ne postoji ni jedan igrač koji napravi takvu pomomu, ja mislim, ko Novak. Jeste. Mislim, i sami ovi trenizi, da kažem, koji su na polju, on prošle godine, na primjer, nije ni mogao da trenira. Ima neki kao teren 10, gde on mora da prođe fizički kroz, da kažemo, gde se šetaju i ljudi. Jedino on nije mogao da održi trening, na primjer, prošle godine. Da, to je pomama ozbiljno. Pa jeste, svaki put kada je Grand Slam, mislim, nama iskreno, koji smo tamo poslom novinarski, onda svaki dan je njegov trening. Ako nije trening, onda je zagrevanje za meč, što mu dođe kao trening. I u nekom trenutku meni je to bilo, kad sam otišao prvi put na Grand Slam, na primjer, najzanimljivije onako, jer je to bukvalno ono što nikada ne možeš da vidiš, da iskusiš na TV-u. Jeste. To, znaš, ti možeš da gledaš tenis uživo i na TV-u nije isto, ali barem gledaš tenis. Ali trening da čuješ tačno šta mu kaže Goran, šta mu kaže ovaj, šta mu kaže onaj, kako se on ponaša, da vidiš reakcije, sve to, da budeš bukvalno na, mi smo koliko, na 3 metra od njega, visimo na onoj ogradi, ali oni navijači, bukvalno svaki trening, svako da. Zagrevanje, čekaju, yes. Rulja, ne pomeraju se, pritom Novak... To sam i rekao, gde sam rekao sad kod Miljana, da je jedini čovjek koji kasni više od mene u životu, a on, Miljodrag može da potvrdi. To je pakao, da. Može da potvrdi koliko ja kasnim, tako da sve ti jasno. Ali nebitno, on, znaš, on trenira u 2, dođe u 3, pa odradi do 4, ako ima slobodnih terena, jel te? Oni su tu pola 2 do 5. Da, čekaju ljudi stvarno. Ne pomeraju se, tako da to je isto, svakim čast, ja to ne bi mogao, znači ne volim ga toliko baš da svaki dan tako. Da ne kažemo po onom suncu, evo i ove godine se isto to dešavalo, da kažem, da. Bilo je tipa 30-40 minuta kašnjenja, ali nema ono priče, svi ostaju, svi su tu, bila je podrška na nivou i imao je par treninga na polju, na onom terenu kao 16, valjda.
Jeste, da. Jer oni mogu ispod, pa to ispod mogu da prođu i ne mora da prolazi kroz masu i tako dalje, nego direktno izlazi na taj teren. Jeste, jeste. I to je to. I stvarno su organizovali nekoliko čak treninga je bilo, tako da je bilo lepo. Ma ne, ono, uvek je ludnica. Znači, bukvalno nisam bio nigde da nije ludnica. Ja se sećam na US Openu prošle godine, prvi put odlazimo na Novakov trening 45 minuta ranije. Mi znamo da će onda kasnije, ali kao da zauzmeš svoje mesto. Ma kakvi. To je puna tribina, nemaš ti prostor za novinare, niko neće da se skloni, da te pusti, znaš, nema šanse. Tek ono, nakon jednog moljakanja tamo, stali smo na mesto gde je za ESPN, kao možemo li, sve okej, bla, bla, bla. I sad on radi trening, mi smo ono u prenosu Eurosporta i ESPN-a. Jer nemaš gde da staneš. Prosto toliko ima ljudi koji su ono, oni vide to jutro, Novak trenira u jedan, on je u 12 su došli, da. To, u pola 12 je on već u kompleksu da popije piće i u 12 sedi i čeka. Mislim, to je stvarno ono, vrhunska posvećenost. Yes. Pozdrav za Nole fan. Da. Reci mi, Stefane, da li ti tvoj posao, kako se izredno kažem, omogućava to da budeš baš u krugu sa igračima, sa teniserima, teniserkama, s kim god da si tu, da osjetiš taj ATP, VTA, lifestyle ili tako nešto, ili si više malo onako skroz behind the scenes, skroz sa strane, da nemaš, jer, na primjer, mi onako neka... Sredina. Mi imamo pristup i nemamo. Pa da, imamo pristup, ali nismo baš tu nikad sa njima, mislim, što nije problem, nego jednostavno tako. Jel imaš ti neke tu... Da, pa na nekim turnirima, opet zavisi od usluge koju pružamo na određenom turniru, negde imamo mogućnost da ono, bukvalno sedimo s njima, jedemo s njima, što se kaže. Da, to ne, u Dubaju, neko nam je, ko je bio u Dubaju? Jeste u Dubaju. Nam je, kolega nam je pričao, u Dubaju, oni medvede, ono, stoporec, jedno da, drugo i kao cepaj, to je to. Desilo se pre 3 godine, na primjer, ono, sedim, pored mene, 2 stola od mene, sedi Marej, na primjer. Nisam neki fan, ali... da. Tako da, eto, dešavalo se. Ali kad si baš spomenuo Dubaj, isto, kažem mi o dragu anegdotu, Abu Dhabi, evo sad je taj turnir u toku, ženski. Znači, jedini turnir koji nije, znači, sami ovi tereni nisu pravljeni po standardu. Imaju standard da kako ide sunce, da ide, znači, kako ide sa zapada, to jest sa istoka na zapad. I sad tako se prave teniski tereni, kako ne bi slučajno, na primjer, jednoj osobi išlo sunce u lice i tako dalje. To nisam znao, ali delo je, ali skroz je logično. Ali pazi sad, plot twist. E, ali u Abu Dhabiju su napravili tako, i to je znači jedini teren na svetu na kojem sam ja bio, možda postoji negde još, da jedino sunce ne ide princu kad dođe da gleda. I samo, znači, bukvalno njegova ta princ loža, ili kako se već zove, jedino tu ne ide sunce tokom celog dana. No da, igračima ako treba i jednom i drugom oči da ide direktno, samo nemoj princu da ide oči. Pa da, dobro, to je. Što se tiče Dohe isto, na primjer, znam kad dolazi isto njihov taj princ i tako dalje. Znači, oni sve, ne postoji Wi-Fi, sve živo isključuju. Samo mi imamo, da kažem, tu direktno ono, uvezano sa tim tabletom koji koristi sudija i niko drugi, ne postoji internet, ne postoji ništa, znači na cijelom, da kažem. Što da ne organizuju atentat, šta? Ne znam stvarno. Čekaj, ne postoji što na cijelom kompleksu ili... Isključe Wi-Fi, isključe... Šta rade novinari? Ne znam. Pa nije. Možda imaju, ne znam za novinare, ne mogu da kažem to što ne znam, ali možda imaju da kažemo žično sve ono, ali Wi-Fi to pretpostavljam da isključe, da. Zanimljivo. Dobro, to je dosta jaka situacija. Kao što se nisi javio 6 sati u firmu. Ha, brate, došao princ. To je to objasni. Samo nemoj sliku na story da izbaciš ono sa plaža neke. Kao, bio sam tu ja sve vreme, a šta da radim, da ne mogu da vam se javim, nije do mene. To. Nisam jeo ovaj steak, nije to moje. Da, mislim, imali ste, baš ste izbacivali i vi vezano za onom momku što su skinuli akreditaciju kad se slikao sa Sinarom. Ali to verovatno nije novinar. Naš dragi kolega i prijatelj se odmah javio, Saša Ozmo. Kaže, vrate, nije to novinar. Sam ja napisao da je novinar. To da je verovatno potencijalno novinar. Kaže, ne, nije novinar. I realno, mislim, verovatno nije novinar. Mislim da ni jedan novinar nije toliko lud. Tako je. Da rizikuje. Mislim, ima tih onih televizičara što oni ne znaju tenis, nego su se samo to ubacili jer nema ko itd. Televizičari, televizijski novinari. Ili neki koji ne prate to baš tako, koji nisu oni koji to pišu u tenisu 4 godine, pa možda, ali to je možda neki prijatelj igrača ili nekog tu imaš. I oni imaju svi te akreditacije ili neči, da nekoga je uveo. Ko ne zna, ima na profilu raketiranje klip kako neki gospodin sa akreditacijom nekom odlazi do Sinera
Bukvalno ovaj treba da izađe na teren. Tako, proti tako. Med, proti Medvedeva u finalu. Ali ovaj, brate, može slika. I, mislim, ovaj se sliku i samo dolazi Čika iz obezbeđenja i... Ali, brate, kako je Čika iz obezbeđenja to uradio, kao svaki dan da radi 100 puta. Tap. Da, sve da, rutinski. Da, da, nema nikakve da pompe, ništa. Znači, ono, nema šta da mu objašnjavam, druže. Daj tu akreditaciju pa ću ti objasniti posle, brate. A u Australiji su, kako sam čuo, baš striktni po tom pitanju. Mm-hmm. Kao, mislim, nisu, na Roland Garrosu je možda gore da te lupaju po ruci ako izvediš telefon, ne znam ni šta radiš. Ali u Australiji znam da nam je, ko mi je to pričao, Stefan Bendić mi je to pričao, ovaj, koji je isto tamo išao radio nešto za RTS, ali mislim da je jedna neka srpkinja koja je radila nešto za neku australijsku, to je za srpsku valjda iz Australije, tamo živi, šta god, kako to je kombinacija neka. I da li je otišla, snimila nešto da nije trebalo, bap, ode akreditacija, crna lista, nesno, ne možete prijaviš. Da, ne postoji više. I da i on imao neke probleme, znaš kao... Najveći problem nije što ti oni uzmu akreditaciju. Da, nego te banuju. Da. Ti više u životu ne možeš da gledaš Grand Slam turnir. Znači ti zbog jedne slike rizikuješ sebi da ne možeš da radiš posao ili šta već, razumeš, što je ono što je surovo, problematično mislim, i baš surovo. Naprimjer, meni se desilo lično, na Roland Garrosu je kao dozvoljeno da fotografišeš ti navijače, teren, ovo ono, znaš, pošto oni nemaju zvanične fotografe da slikaju Kecmanović pa Vasori ono, u prvom kolu, nego ono, ti ideš fizički, slikaš i vidiš. Dobro, slika može svugde. Ja mislim da nema nijedan turnir koji brani zabranjuje sliku. Da. Video je problem. Da. E, taj video je problem ono, zbog vlasnika TV prava i tako dalje. Ali to je došlo do te mere da na Roland Garrosu oni stoje ovako iznad tebe i ti držiš telefon i on mi kaže otvori galeriju. I sad ja otvaram i pokazujem mu slike. Da, bukvalno ono, moje gole slike mu pokazujem. I on kaže ma kao sve, okej. Okay. Teo sam da vidim da snimaš video. Čak smo dobili ono jednom prilikom i upozorenje kao bla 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 jer smo kao navodno snimali pa smo onda mi otišli, to jest nisam ja bio konkretno u toj priči nego su bile ostale kolege, ali kažem mi zato što je bilo 6-7 ljudi i onda su otišli da se žali kao ok, ljudi fotografišemo, ne snimamo, znamo koje su posljedice, ono, nemojte da nas jurite, brate, po kompleksu, znaš? Da, u smislu odgovorni ste dovoljno da... Da, znaš da ti je najveća moguća kazna ako te uhvate. Što bi rizikovao. Da. Jeste. Jel ima kod tebe u tom dijelu, mislim ne samo u tom što ti radiš, nego u tom behind the scenes dijelu, da su neki, imaš neku priču da je neko prekoračio svoja ograničenja i svoje dozvole i zbog toga najebao. A da smeš da kažem, desilo se baš jednom kolegi, eto, posle ideš u određeni broj turnira, da kažem, i onda kao treba da postaneš zvanično, da možda ideš sam i tako dalje. Desilo se tom jednom kolegi kad je krenuo da ide sam, jednostavno jedno, šta je radio momak veče pre toga ne znam, ali kada je trebao sutra ujutru da ode, obično, na primjer, ne znam, meče počinje u 12, on ode oko, mi odemo oko 10, 2 sata ranije da vidimo, da istestiramo sve radi i tako dalje pre samog meča. I taj momak jednostavno nije se sljedećeg jutra probudio, nije došao. E sad, nije problem što nije došao, ti kad ne dođeš, u slučaju, ti moraš da i odneseš te tablete da li u kancelariju kod supervizora ili kod glavnog sudije i tako dalje, nije ni bitno. Ali on ništa od toga nije uradio jer nije fizički bio tu. I sva oprema kod njega. Da. Samim tim dobio otkaz što je negde logično jer ti nisi, znači pošalju te negde, jedino što treba da uradiš da se probudiš i da odeš to ujutru i da istestiraš. Kad turnir sam krene. I ti to nisi uradio, mislim. Dobro, da, to mora da bude maksimalna odgovornost, da? Da. Pa, vjerovatno se malo zapio. Ali to je, da kažemo, ekstrem, ono, jednom se desilo samo sa tim momkom koji je bio, da kažem, naš kolega i to je to. Što se tiče ovako nekih drugih stvari, eto, desilo se jednom, radili smo na jednom turniru, neću spomenuti koji je turnir u pitanju, ali radili smo baš tu direkciju i sad kolega je imao neke komentare vezano za neku igračicu. Sad uvek kruže neke glasine i tako dalje. Dobro, da. Eto, igrom slučaja, ceo taj interkom je bio povezan zapravo i na World Feed. I to je izašlo u etar. Znači, izašlo je u etar, bukvalno u prenos ili sad? U prenos. I naravno dobio upozorenje. U smislu dobio upozorenje, ništa se nije desilo zato što taj momak stvarno radi posao izvanredno. Ne znamo čiji je bio propust, nije ni bitno, ali da kažemo... Možda ga neko namestio. Možda. Da. To bi na RTS-u rekli.
Nismo mi majke. Ali da kažem, eto, više ima ovako nekih anegdota u smislu, ne znam, evo sad uskoro će biti ovaj turnir u Meksiku na koji idem. Ja sad znam unapred da treba da spremim za carinu lovu, na primjer. Eto, da kažem, eto, vama se zove tako emisija, ne moramo da kažemo ništa, svima je to jasno. Čekaj, zbog zašto? Pa sad ja, na primjer, nosim druže, deo opreme. Druže, to su običaji u Meksiku. Znači, kultura, da, lokalna kultura. Kod nas nosiš kafu i vino, da. Tamo, zna se, bre. Znači, bukvalno sletiš, konkretno misleće u Mexico City uvek, prvo pa onda ideš ako ideš negde dalje. Tamo te čeka carinik, vidi naravno da ne izgledaš kao što oni izgledaju, što je logično, ne pričaš jezik i ostalo, i odmah ajde sa strane. Nebitno, imaš jedan, dva kofera, tri kofera, koliko god. Da, to je random check što nikad nije random. Apsolutno. Ja sam večita žrtva random checka, vrat. Da. Ovaj, i kao pogleda, zapravo on ti kao gleda u kofer, sad da li ja imam neki kompjuter i tako da možda imam dva, tri kompjutera, što mi treba inače. Ovaj, i on kao samo odjednom treba platiš, ne znam, $170. Znači, nema obrazloženja da ti kaže što je. Nećeš račun dobiti. Tako da, i nema šta, očekuš negde tu od $100 to $300 će da ti traži svaki put kad uđeš, barem nama koji nosimo neki kompjuter sa sobom. Da. Nema, nije sad on kao izvadio svaki kompjuter, izvadio sve od opreme i kaže e, to vredi toliko, ja ti naplaćujem carinu ili šta god je u pitanju, nego on kaže, eto, treba mi danas, ne znam, €150, on će da uzme €150 i to je to. Ne plaše se ljudi, ono kao, nije to da odi, ne vodi to u neku mračnu sobu sa strane, pa kao daj, verovatno. Ne, to je bukvalno... To ovako, ja ti, vrati, uzmi to. Ali svaki dobro, ako ovo propadne, vrati, idemo da budemo carinici u Meksiku. Ili da pokrenemo lokalni. Ili lokalno reketiranje. Ne znaš da li je bolje to ili, na primjer, eto, uvijek je, ja kažem, ta Južna Amerika tema, ovaj... U Argentini konkretno imaju neki svoj interni novac. Sad, da li je to lažni novac pravi? Meni ono izgleda ko pravi. Eto, da sam znao, trebao sam da ponesem, ostalo mi je za uspomenu. Ali obećavam, ako budem došao još koji put, doneću vam sljedeći put ovaj, baš taj novac iz Argentine. I sad ti odneseš, ne znam, $100, samo s cashom naravno, ništa sa karticama i tako dalje. Odneseš im $100 i sad, ne znam, to vredi, lupiću, 1000 tih njihovih novčanica. I sad ti umjesto 1000 ti dobiješ 1700. Ja mislim kao to je neka greška, ne znam, uopšte mi nije jasno šta se dešava. Promenio se kurs u sekundi. Da, da li je tolika inflacija, nešto baš mi nejasno. Samo mi kažu, nema veze, sve je to okej. Okay. I ja im rekao, drugi dan rekao, u čemu je fora? Znači, uopšte mi nije jasno, čisto me interesuje da razumeš što mi dajete toliko, da nije, neću sutra da imam neki problema i ostalo. I mi kažu, ne, to je novac koji možeš da koristiš samo kod nas u Argentini. Tako da. Pa onda koliko gora ti daju, vratit će im se tako da. Da, mislim, pritom ti to menjaš direktno, sad naravno postoji da i odeš da zameniš ilegalno ili kako god oni to kažu, ali isto kad menjaš, mi smo menjali na tom players desku, znači gde menjaju zvanično igrači, gde menjaju, znači u organizaciji... I tu ti daju isto te brane. Da. A kako izgleda u Argentini? Jesu stvarno ono ludi da navijaju kao na fudbalu, na tenisu? Kako ti se čini generalno turnir i to? Da. Pa što se tiče turnira, okej, okay, imaju da kažem jako, oni imaju barem sve te terene koji su stari i imaju neku tradiciju što se toga tiče. Što se tiče navijenja, nismo imali nikakvo iskustvo. Imao sam ja jedno iskustvo sa kolegom kad smo otišli do stadiona Boke. Ja sad vadim, da kažem, naš neki šal koji je u bojama suprotnim. I da kažem da smo dobili neke čudne poglede. I kolega se uplašio, ja sam bio u fazonu, ne veze, to je 5 minuta, da skontat će da nije to to. Mada, posle smo dobili sugestiju da bolje to ipak ne raditi iz razloga što... Smo, tu smo, gde smo, tako da... Šta, a bio si na bombonjeri? Da. Tako i da... jel se trese bombonjera, vrate, stvarno? Nisam gledao, bili smo u periodu one sezone, tako da nismo, nažalost, nemam to iskustvo da podojim. Koliko ti je lako ili teško? Kako funkcioniš tačno taj tvoj posao, pošto uglavnom ti ATP, VTA poslovi, koliko znamo, funkcioniš tako što si duže na putovanju, pa onda imaš pauzu, pa vas je opet duže i tako itd. Naprimjer, pričali smo sa ovim, sa Blažom Trifunovskim koji je za
challenge, da kada tako kažem, jedan od glavnih u celom, ne znam da znaš koji čovjek, Makedonac iz Novog Zelanda, iz šta ga bi šta već, ne, nebitno, i on isto kao on ima neki 6 mjeseci putuje konstantno i onda 6 mjeseci, ili tako beše? Ili 4 mjeseca pa... On radi sve Grand Slamove osim Roland Garrosa jer oni nemaju hokaj jer kao vidi se trag, što je isto problematično. Ali da, i onda je blažno ono non stop na putu i tako dalje i tako dalje. I imali smo sreću nas dvojica da stvarno vidimo kako izgleda to. I ti ljudi sa kojima radi i tako dalje. Ali on je, na primjer, rekao da je ono non stop mu je život u koferu. Da. Tako je. Da kažem... njegov radni dan to traje bukvalno, znači on ode na turnir, on i ti ljudi koji se bave time od, ne znam, 9, 8, 9 ujutru, dok posljednja loptica ne završi u autu ili u polju i to je to. I tako tek tada ideš, jel, to negde, to je to, to se ti. To je to, da. Pa je, mislim, što se tiče to da je život u koferima, jeste. Prednost, da kažem, mog posla i sad neke pozicije na koje sam ja izgradio vremenom je što ja ipak mogu i da izaberem. Hoću da idem ovde, neću da idem ovde. Ali, da kažemo, da sad kao neko počne da radi i tako dalje, oni ti kažu, druže, ideš tu, ništa se ti ne pitaš, ideš da naučiš, neko će da ti pokaže. I to je to, uglavnom. Posle toga ti sad imaš, ne znam, da kažeš, evo ću da idem na ovaj turnir, neću da idem na ovaj turnir, hoću da radim ovo, interesuje me da radim. Super je što radimo, da kažem, pored toga što je vezano za takozvani IT, imamo to medija kao sekciju. Medija je sve vezano za direkciju, znači, ne znam, konkretno mi radimo VTA 250, imamo ugovor sa njima i pokrijamo, znači, sve VTA 250, mi radimo direkciju. Što se tiče IT-a, ceo VTA je naš, ekskluzivno, sem naravno Grand Slamova. I što se tiče, imamo kao tu neku sport sekciju, ta sport sekcija spada, to su kao neke usluge tipa rezultati oni na ekranima, ekrani koje, na primjer, vi kao novinari imate zapravo kad gledate u medija centru i tako dalje. Znači, ima da kažem dosta usluga koje spadaju po to. Ja sam se najviše zadržao, da kažem, u toj trećoj i u toj prvoj sekciji. Povremeno radim taj medija deo, iz ljubavi neke. Ali da kažem, sad, na primjer, sad odradim, ne znam, 13-14 turnira godišnje. Ko Novak. Malo više nego Novak. Da, čak i više, da. To. I šalim se, imam više Grand Slamova od Alcaraza. Pošteno, da. I to je nešto. Šalim se. Ali dobro. Kad sam krenuo, na primjer... Kako si počeo, stvarno? To je jako, da kažem, ovako zanimljiva priča. Ta firma je dolazila kod nas te godine, to su bile one godine korone, ja mislim. I čak na Novakovim terenima bilo je nešto 4-5 turnira te godine. Jeste, ono, VTA, dva muška, Challenger. Tako je. I konkretno ta firma je bila i zadužena, između ostalog, radila te stvari. Stupili smo u neki kontakt i kao, hoćeš da radiš, hoćeš. Ja nisam verovao u to. Da kažem, evo, prvi put iznosim javno tu stvar, dobio sam posao preko veze. Preko veze, ja to uvek pravim šalu, majka moja bila konkretno radila na tim turnirima. Radila, nije radila, volontirala faktički. I ona je upoznala te momke i ona je rekla njima, kao ja vidim nešto radite slično što i moj sin. Niti ona znala čime se ja bavim, niti čime se oni bave. I mi tako stupimo u kontakt, ja se javim tom momku na nagovor majke, jer ja sam bio u fazonu, ja ušao na sajt, vidim, ne, ko će, ovi rade sve turnire, ko će mene primi i tako dalje, dolazimo iz Srbije. Isto kao fun fact je da, na primjer, niko sa naših prostora ne radi u toj firmi. Kad kažem radi, mislim, mi radimo tako što ja sam odaberem koji ću turnir odaberem i tako dalje. Nemam, ja niti sam zaposlen, niti bilo šta što se tiče njih. Nego je to sve neka saradnja i ja se njima javim posle 3 dana i bukvalno sutradan meni odgovara vlasnik firme kao možemo da imamo, ne znam, Skype razgovor posle 2-3 dana. Ja kao rekao, okej, uopšte mi nije delovalo da će da bude kao tako. I meni lik, kao pričali smo, ne znam, 20-30 minuta i on kao, znaš ti ovo, ja rekao, znam. I on kao, ma dobro, ti si se meni nešto dopao.
kao ti ćeš da počneš da radiš. Dobro si dečko, ajde. Jako čudno, da, znači da, ono. Da. I pođem stvarno na dva turnira i na pola drugog turnira on mi šalje poruku kao ćeš da radiš, kao ali te interesuje ovo, mislim da ideš na te turnire. Da. Opet specifično je to što ste rekli, što si i ti rekao. Znači ti si tu dva sata od početka prvog meča, kad padne zadnja loptica i plus da odradiš još nešto što imaš da odradiš, da kažemo, 20 minuta i to ti je, svaki dan ti je takav. Znači nije sad, nemaš subotu, nemaš nedelju, nemaš praznik. Tri Božića, tri Nove godine, samo u Australiji. Da. Uglavnom u tim teniskim svim poslovima se ulazi nekako... Nemaš, nema ono, uči školu, pa se prijavi ovde i onda volontira i radiš i to sve kao pravolinijski, nego mora nešto malo levlje. Mislim, ništa, i to je u neku ruku okej, okay, jer ne moraš, možeš i da sa strane dođeš, u stvari si mnogo dobro u tome i onda se ispostavi da je to... Pa jeste, i ti kad pogledaš, malo ljudi radi sve to. U smislu, malo je ljudi uključeno. Evo, nas dvojica, ja mislim da ima, na primjer, 200 novinara koji uglavnom prate te turnire. U celom svetu, da. Ja da kažem sad Srbija. Srbija ima, na primjer, 10-15 ljudi i ostatak sveta ima ono 200-300, zavisi u kojoj zemlji i tako dalje. Verovatno i u tvom poslu je to mali broj ljudi. Ti imaš mali broj igrača koji se pojavljuju iznova na Grand Slamovima i tako dalje. Mali broj igračica. To je zatvoren sistem. Ljudi, mi gledamo putujući cirkus koji organizuje ono 2 ili 3 hiljade ljudi. Da, yes. I to je treći sport na svetu. Yes. Da. Uglavnom su, ja kažem, sve ista lica, ista imena, nema tu neke... Da, jeste. To je zanimljivo. Porediš, na primjer, sa fudbalom ili košarkom, ti odeš na gostovanje kod nekoga, taj neko je zadužen da ti ljudi koji su samo za tu, znači sad dođe neko da igra protiv Zvezde u košarci, zapisnički sto i speaker i svi ostali su, to su tu ti ljudi koji su tu ono, svaku utakmicu i ovo i one, a ne sada dovodi da ide da putuje neko iz Los Cabosa u Beograd, iz Beograda u Los Cabos i obrnuto, samo zato što je taj neko zadužen za to. To je dosta specifično za tenis. Da, jeste. I da kažem isto ono, kad sam krenuo, sećam se te prve godine, otišao sam pa između 20 i 25 turnira, ne znam tačno. Kad ti pogledaš, a tebi turnir, za mene lično, je turnir i kvalifikacije i predkvalifikacije. Znači, nije, ja ne odlazim samo kao što vi dođete, ne kažem, ne umanjujem vrednost. Znači, ti dođeš kad je glavni žeb, okej. Okay. A ja sam tu, evo konkretno, ne znam, na Australian Open mi smo bili 4. tamo. 4. januara. 4. januara. Da. Pa to je, ili počeo United Cup 4. Još je trajao. Još je trajao, to je to. Da, to je. Pa na kraju možemo da zaključimo da je igračima najlakše. I da je nama, svima, ostalima da, najteže. Da, nama je uvek najteže. Tako da molim ih da prestanu da kukaju, nama je najteže. Da. Svakom je njegova muka najteža. Da, to je. Šta on dođe tamo? Trening jedan, sat vremena dva, sutra meč. I onda ispadne i onda kući. Trče za njim, sve mu rešeno. Tako je, neki ljudi ga tu smaraju da im priča nešto, to je to. Nije to tako treba. Da, ali evo isto, shodno publici, shodno da kažemo to što ih jure i tako dalje. Samo se setim prošle godine, Novaka je osvojio i sad ima ono Channel 9. Uh-huh. Rade onaj završni intervju i tako dalje. Kad je bio Novak, znači nisi mogao... Bio si prošle godine, nemaš fizički gde da staneš, znači ne postoji mesto gde možeš ono, da si ole kao blizu i tako dalje. Sad Sinner ono drži govor, mislim nije govor, daje intervju, 200 ljudi, 300 ljudi, mislim nije naš ono. Da. A dobro, to ima i toga što Đoković je, Đoković. Tako je. A i Sinner je, mislim da neću da ga vređam, ali onako baš je dosadan. Mislim, nema... Pa harizma nula. Harizma nula. Nema emocije, da. Dužno poštovanje prema njega, ga gotivim i da ga gledam i ovako je dobar dečko i stvarno nema nečeg lošeg da se kaže. Ali ako gledamo taj ono wow faktor ili nešto da se ljudi nasmeju na nešto njegovo ili da... Pa pogledaj, ove šargarepice su napravile veću priču od njega. Yes. Da. Oni su medijski prepoznatljivi od njega, vrat. Pa jesu. Ali on ima zato sponzora više nego Đokovića, mislim ako gledamo ono, pojedinačno. Da, prošle godine, da. Ima, mislim, 10 sponzora različitih minimum. Jeste, ali momak je iz Italije, iz epicentra, sve to ima svoje. Sa severa Italije. Sa severa Italije, južni Tirol. Da kažemo, ovi pravi Italijani
ne kažu za njega da je baš Italijan, 100%. Pričali smo u Torinu sa jednim Italijanom koji se bavio, ne mogu se setim čime, znači Italijan u Torinu, i on kaže ja ću navijati kao za Novaka sutra. I kao, zašto? Pa znaš, kao Južni Tirol, nije on Italijan neki. Da. Znači, bukvalno nam je rekao to, jesi ti bio sam na cigarinu? Nisam ja to bio. Meni je pričao isto jedan Italijan kao kako su Sinera pronašli. Bukvalno ono, niko nije imao pojma, u tom trenutku on ima, ne znam, 11-12 godina. I onda ga je video neki novinar koji je zvao, to mi je pričao prijatelj jedan koji radi na Eurosportu u Italiji, Dario Pupo. I onda su, taj novinar je zvao novinara koji zna Andreasa Seppija da dođe da vidi nekog momka koji je mnogo dobar. I ono kao, to je trajalo sad verovatno mesecima, da, ne znam koliko, dok ti ubediš čoveka da dođe da vidi. I Seppi kad je došao i kad ga je video, kao, ovo je vrhunski igrač. Može da bude vrhunski igrač. Koliko je ludo, video sam, iskočio mi, Tenis TV, mislim, pravio ono, ne svi, ali kao neki top 20, top 10 igrači ili kogod, kao kada su odigrali, igrali prvi meč. Ili Before They Were Famous, to je bio kao koncept klipa. Znači, nađite Sinera kako je izgledao kada je, mislim da mu je to bio ATP debi sa 17 godina, tako nešto. Znači, ja, sećamo se svi toga otprilike, ali sad, to da vidite kako je on izgledao. To je bukvalno dete od 12 godina. Mislim, nije imao 12 godina, ali izgleda kod imao 12 godina. Ono je ludilo. Ali dobro, to ti i problem ono u 21. veku što se sad klinci slikaju ono od 8, 9, 10 godina. Ono, hvala Bogu što to nije bilo kad smo mi bili klinci, jer ono, ko zna kakve slike bi sad gledali moje sa 14-15 godina. Ono. Da, to jeste. Razumem. A ti gledaš Sinera gde se javlja na času biologije da kaže šta je ćelija. Ono. I imaš sliku, stvarno. Kao ono. Da, osnovna jedinica građe funkcije svih živih bića. Tako je, bre, petica. E, da sam stvarno imao peticu, ovo je sve što znam. To je to. I isto kaže ovaj kolega, baš kad je bio taj završni intervju, kaže njemu kolega, pošto imam dosta kolega, oni su Italijani, dole sa juga, ovaj, kaže, uživaj malo, imaj neku emociju, jer što ti kažeš, ne postoji. Znači, on je lik ravan, ono svoje, ono kao, super, ja sam to osvojio, idem kući, ono, ništa. Ja ti sad iz nekog drugog ugla, ovo, ja to gledam, ali sad ova njegova i titulu Davis Cup i Australian Open i sve pobjede i sve to. Šta ja sad, na primjer, za strane, istakle stranicu rekitine, šta mi je bitno, da nađem nešto što je zanimljivo, što će ljudi me provuče pažnju, da je nešto rekao, da li to traje 5 sekundi, 30 ili minut, ili minut i po, nije ni bitno, taj short form, ovaj, mora, znači, treba da postoji nešto. Barem neka emocija, neka reakcija, nešto, ono. Nema. Znači, za Medvedeva koji je izgubio, sam našao dva različita dela u njegovom govoru, gde stvarno ovo bi moglo da se uhvati, ovo je okej da napravim, ajde, istitlujem itd. itd. Dobro, Medvedev je show. Pa ne, jeste, ali kogod, i Alcaraz, i Medvedev, i, pa i Tsitsipas nekada, i Zverev, uvek ima nešto. Pogotovo Đoković ima, mislim, on je drugi nivo, ali njega svaki meč, ono, posle svakog kola, ne znam šta ću pre da okačim, ali za Sinera baš, ono, ono kao nešto se, gledam kao izašto smeje se sa Barbarom Šet, ono, uđem da kliknem, ništa. Bukvalno sam u fazonu kao ne mogu sad, šta da radim s ovim, džabe mi. Mislim, što je bitan deo, ali daleko od toga da je najbitniji sad, da neko ne pomisli da mi ovaj, tu kao on je dosadan, a sad ćemo da ga mrazimo, neko on cepa tenis, neka bude prvi na svetu ako može, ako uspe, neko sve Grand Slamove i ne bude dosadan. I on je i dalje u godinama gde nije potpuno izgrađena ličnost. To je tačno. Mislim, ja smatram za sebe da nisam potpuno izgrađena ličnost, a stariji sam 8 godina od njega. Tako je. Tako da, slažemo se. Sve će to da dođe na svoje. Ne može svako da bude ono lud kod Tsitsipas sa 16 godina i da bude super zanimljiv. Da, to jest. Tako da... Ali ti samo te priča, ti stereotipi kao iz Južnog Tirola, tamo su Nemci, znate vi kako su, stvarno kod njega, ti stereotipi nekada nemaju veze, ali u ovom slučaju da. Uboli su. Ovaj. I pre nego što krenemo, pošto ćemo sad polako da se dotaknemo i tog Davis Cupa, kaži mi, gde najviše voliš da radiš i koja je razlika između, pošto radiš i Grand Slam turnire i ove male koje ono, ljudi, osim ovih najvećih fanova, ne prate, šta je tu najveća razlika i šta ti je draže? Koji su najbolji, zapravo ti manji turniri. Da. Što? Preferiram challengere odmah, znači da se ogradim.
veliki turniri, iskreno nisam bio na Mastersu, to je jedini nivo turnira na kojima nisam išao, nije me interesovalo da idem. Iz razloga što svi veliki turniri su super, 500, 1000, Grand Slam, i bukvalno kad odeš tamo manje više ti je ono plug and play. Znači ti dođeš, uključiš se, već je sistem izgrađen, svi ti tereni postoje godinama, cijela infrastruktura postoji godinama, znači nemaš što se toga tiče ništa. Kad odeš na Challenger, ti praviš apsolutno sve, od nule. Ti, pod znacima navoda, razvlačiš kablove, struju, šta god je u pitanju, znači sve vi nameštate. Ne kažem, to, s te strane kao znatno teže, jer ti imaš 3 terena, 5, 6, 7, ali imaš neko svoje vrijeme, mnogo su interesantniji mečevi jer se ljudi kidaju na tim Challengerima. Ti kad odeš na 500, sem ako ne gledaš ženski tenis, ne znaš ko će da pobedi, ali ako gledaš ove muške, znaš otprilike šta se dešava. Kad odeš na Challenger, isto šta je dobro, dosta tih kao turnira, oni nemaju ni osvjetljenje, nemaju ništa. Znači, znaš da ćeš završiti 7 popodne. Da, da. U najgorem slučaju, završit ćeš možda oko 4-5. Po samom rasporedu oni imaju, ne znam, uglavnom 3 terena po 4 meča dnevno. Na manje mečova sigurno, ovi koji su... Da. Tako je. I samim tim znam, ono, posle 5 idem, ja posle 5 kad završim, na primjer, nemam nikakvu obavezu, mogu da idem da šetam, mogu, ako je neka lepša destinacija, ako je nešto uz obalu, ideš na plažu ili čak imaš ove manje turnire gdje imaju i osvjetljenje i sve, ali jednostavno zbog vrućine oni neće da krenu pre 5 popodne. Da, da, da. I Umag, na primjer, malo, oni kreću malo ranije, ali ne u 5, ali u tipu 2, tako. Nisam tamo bio. Pa to je u Umagu, oni kreću u 2, imaju tipa 3 meče, mislim, na centralnom terenu i kao. To je to, da. I posle uvijek ide žurka. Da, da. Znači, tu ti je more pored toga, znači to je idealan turnir. To. Eto, nisam bio tamo, ali bio sam prošle godine u Makarsku, isto bilo jako lepo, mislim, nema u sve, uz plažu, ti bukvalno iz hotela izađeš i ono, prošetaš se do terena i da. Sve je super, odigraju par meča, a posle toga ideš, kupaš se i ono. Pa, to je neka lepša strana tog tvog posla. To je najjače, da. I zato ja kažem, dajte mi te male terene, male turnire, obučit ću koga god, znači nije mi to sporno, ajde, pošto sad kao obučavam te ljude i tako dalje. Samo mi dajte te male turnire. I stvarno sad, bukvalno u posljednje vrijeme i posljednjih, ako se izvlači kao neka statistika, u posljednjih, ne znam, 20 turnira, 13 turnira sam išao, na primjer, na Challengere. Jer to je moj izbor, teže, ali je bolje, imam više slobodnog vremena. To je ipak ono što mi znači. A zarade se, sad nećemo da ulazimo u konkretne brojke, ali jel se meri prema veličini turnira, dužini trajanja ili... Pa više prema, da kažemo, dužini trajanja i... Jednostavno same te odgovornosti koje imaš. Kada ideš tamo, da ja kažem, ko neki tutu rutu, onda da. Te tako i plaćaju. Da crkne sve na Challengeru, pa ajde, nema veze. A da crkne sve na Grand Slamu, na centralnu trenu Wimbledonu, nešto se desi. Pa da. Ozbiljne pare se tu gube. Tako je, ali isto tako što se tiče informacija, sad pričamo na primjer samo o tablet delu, ne pričamo o prenosu, njim oni vrednuju jedno i drugo. Naravno, manje vrednuju, pretpostavljam, na samom Challengeru, ali im je isto jako bitno jer opet, kao koji je to lanac neki da sve se završava, nažalost, na tim kladionicama, a one opet donose najviše novca. Da. Eto, to je, da kažemo, neka... Začarani krug. Tako je. Iz kojeg nema izlaska. I njima, znači njima je apsolutno nebitno u smislu da li je to Challenger i ljudi se klade koliko na Grand Slam. Da, vrlo moguće da uzmu više para za dan nekog Challengera ili ITF-a ili čega god, nego možda nekog Grand Slam-a čak. Da, za te ITF-ove je bilo skandala, mislim, što su nameštali mečeve i ostalo, mislim, to je... Pa onda, ne znam, igra, pa to znate i vi sami, ono, pa izgubi 6-0, a drugi set, ono, kao... Da, a dobro, to je 5-1 i 40 ništa, 5-7 i to, tako. To. Kaj, ja, on baš mi je nešto, žulj me neki uvatio. Da. Nisam ja, ne bi ja. Ima, da, mnogo dobra ona priča, ne mogu sjetiti nikad čovjeku imena, ali onaj glavni nameštač koji je okupio sve. Zaboravio sam, ali neki da. Neki je Jermen ili tako nešto iz Belgije, u stvari, mislim, tamo je valjda rođen i odrastao i on je krenuo, nije znao ništa o tenisu, ali je vidio priliku i onda je krenuo, obuče se skupo, ode na neki turnir, od početka najbliži tu koji mu je bio i dođe kod igrača i bukvalno kao, aha, ti ako dobiješ, cijel turnir osvojiš, dobit ćeš, zaradit ćeš, ne znam, 550 evra. Evo, izgubi jedan game, ja ti dam 1000.
a taj igrač već, znaš, 5 godina ne može da izbije iz toga, znam, i tako je krenuo i onda papete, izgubi gem, izgubi, e, ali ako izgubiš gem ceo, to ti je već 1500 evra, ako izgubiš set, to ti je, mislim, to ide, čitao sam baš ceo opširan tekst, celo izveštavanje o tome kako je to tačno funkcionisalo, znaš, onda ceo set je 2000, lupan cifra, 2000 evra, ovo je, ceo meč je 5000 evra, ako izgubiš, a vodio si i prvi set, to ti je, znaš, ovoliko, tako da, i to je sve, svi ti igrači koji su pali zajedno sa njim i ovaj i svi ti igrači koji su se zna da su to veliki radili koji su i mimo njega ovaj suspendovani na kraju nisu to poznate glave. Tako je, to tako su baš ti sa ITF Challenger da. Ono tako da da, mislim da to je show, to je sve, mislim da to je sve apsolutno show. Ima gleda se mečeve bez sudije. Uh-huh. A kao profesionalni meč da igra bez sudije, ali samo bez glavnog ili bez linijskih. Gledao sam i samo sa glavnim bez linijskih i obrnuto. Ovo je bez jednog sudije. Ima, čak gledaš stream, znači to je ne znam koji je tačno nivo bio, ali dovoljno je da je bio stream. Da se gleda uživo meč, a nema sudije. A šta će ti? Kao, znaš. Suvišan trošak, druže. Pa ne, razboleo se ili šta god je to bilo, ali da, ludnica. Mislim, nažalost, sve se to vraća na temu u smislu koliko oni osvajaju, pogotovo na tim manjim turnirima. Šta on i da osvoji turnir, što ti kažeš, on će uzeti, lupamo sad cifre, ne znam, 1000-2000 evra, on dok plati troškove puta, dok plati da, treneru, u treneru ni ne pričamo, mislim, znači. Čovjek je u minusu stalno, da. Da. Sa Dejanom Radanović, našu tenisku se dopisivao, ona će, nadam se da nam bude sljedeća gošća, koga zanima. Ovaj, i nešto sam je pitao i ona kaže kao, ako me veruješ, bio je prošle godine jedan turnir u kojem sam izašla sa plusom. I to je bila Severna Makedonija. Makedonija. Ovaj, tu je, debelo, da li na Skoplje ili nešto vam to. Jer ti kao i da osvojiš i da sve to super, čak plati španovanje, plati. Ti je neki trener tog u blizini pa si ga možda zvao da dođe samo na nedelju dana, onda da bude tu sa tobom, plati smeštaj, prevoz, hranu. Plus te uslovljavaju hotel, uslovljavaju te, pretpostavljam, naš ono. Da, moraš tu, toliko košta i da, mislim, to je problem veliki pravda. Dobro, to ćemo da ostavimo za neku drugu epizod. To će biti opširna tema, to da, će, da, u nekoj epizodi. To je plan do sljedećeg epizoda, da sve, znači da prođemo od toga kafa na aerodromu dočekaš do koliko ti sve na kraju izađe. To, ovaj, to. Zovite, spremit ću dokument. sad je, mislim, vreme da pređemo na jednu malo manje vedru temu od ovih svih koji smo pričali do sada. Dobro, sem namještenja mečova, ona je turna. Ali od ostalih, to je srpski tenis, njegov krah. Odnosno, ne znam da li je krah, ali krah koji dolazi, koji se sprema, čiji talas već možemo da vidimo. I nadamo se da do njega neće doći, ali Srbija je, kao što svi znaju, izgubila 4-0 od Slovačke u Davis Cupu, u prvom kolu svjetske grupe, vratila se u kvalifikacije za Euroafričku zonu. World Group 1 se World to Group zove. One, da igraju reprezentacije koje ono, nemaju igrača u top 500. Pakistan, Luksemburg. Da, ima, nađe se neka, tu je tipa Norveška sa Rudom, tu je Grčka sa Tsitsipasom, jel tako, i još neko se tu nađe. Ali sada, ne znamo još kim igramo, tako? Ne, da, to ćemo da u trenutku kad mi ovo snimamo se igraju mečevi te svetske grupe 1. Pošto si, za Davis Cup imaš dva termina da biraš, drugi ili treći februar i treći ili četvrti. Ovi koji su izabrali četvrti još igraju. Da, oni danas završavaju, saznaćemo uskoro, već ćete znati kada budete ovo gledali. Žreb je za 10 dana, mislim da se žreba. Da, vidjet ćemo potencijalne protivnike sada, kada ovo bude objavljeno. Mi u svjetskoj grupi 1 nismo bili 17 godina. Tako sam dobro sećam sa pogleda. 2007. smo posljednji put bili u svjetskoj grupi 1 i tada smo upali u ovo. Igrali smo par puta opstanak. Čak smo jednom mučili su nas. Nije ovo sad prvi put da ovako imamo probleme sa nekim. Mučili su nas i Uzbekistani razni i ovi i oni i Kazahstan i šta već sve ne. Bilo je problema, ali razlika je što je ovaj put bilo 4-0. Što smo u 3-0 da kažemo, jer ovaj četvrti meč da je Đere predao dečku iz Slovačke, čije ime, ni imena ne mogu da se setim, pokorni. Ja tako da. Predao to, taj meč ne moram da računam, ali 3 meča, 1 osvojen set. Tako da, mi je održajem.
Floor is mine. Šta se desilo? Da. Bukvalno ne znam šta se desilo. Ali da se ovo spremalo, jeste. Jer očigledno smo podbacili i logistički, i igrački, nesumnjivo. Zašto kažem logistički? Mi smo dobili priliku da biramo, kao domaćini, da biramo podlogu, halu, uslove, sve. Izabrali smo da se igra u Kraljevu, izuzetno lep onaj sportski centar Ibar, nije veliki, što je cilj, zato što ne znamo koliko će ljudi zapravo da dođe na tribine. Tribine su bile poluprazne. I sad, da krenemo prvo od tih manje bitnih stvari, možda, ali stvari koje ono pogađaju suštinu. Da li je Teniski savez uradio dovoljno da se promoviše taj meč? U Kraljevu postoji jedan bilbord da se igra meč. U Beogradu ne postoji ni jedan bilbord, ili barem ja nisam video. Ne postoji dovoljna aktivnost na mrežama i tako dalje. Mnogo ljudi nije znalo da se uopšte igra Davis Cup. Verovatno su ustali u petak kad su ručali i legli da odmore i stiže im puš, Srbija gubi 1-0. Šta je ovo? Fudbal. Kvalifikacije. Nemamo pojma. I to koji, jeste... Koji je taj Kecmanović, šta igra od levog beka? Da, koji Kecmanović, druže on. I to je broj jedan. Znači ti nisi uspio da napuniš dvoranu koja ima 2-3 hiljade mesta, verovatno ako se ljudi malo gužve. Drugo, birao si da igraš na šljaci. Skroz legitimno. U trenutku kad su Đere i Lajović zdravi. Bez njih ti imaš Kecmanovića koji nakon što je završio mer sa Alkarozom, dolazi na preskonferenciju, dobio pitanje šta dalje. I on kaže, pa Dallas, Amerika, Del Rey Beach. I sad novinari koji su tamo se gledaju, čekaj druže, Davis Cup. A da, kao Davis Cup ovo. Znači on u tom trenutku uopšte nije planirao da igra Davis Cup. I onda si stavio Kecmanovića u situaciju, spašavaj nas brate, jer je Đere povređen. Spašavaj nas na svojoj podlozi gde ti si igrao finala na toj podlozi, osvajao turnire i tako dalje, ali i dalje beton je beton. Moj omiljeni naslov koji ikada je Kecmanović dve tačke šljaka i sranje. I to je to, nije izvučeno iz konteksta ništa, to tačno je tako rekao, to je pre 5 godina sad već, ali... Da. Tačno, znači ti si sve spremao da Đere i Lajović budu prvi igrači i imao si tu peh naravno da se Đere povredi i tako dalje, ali mnogo je tu propusta drugog Kecmanović koji igra dva meča u dva dana, igra onaj dubl i sad ti moraš da postaviš pitanje šta da smo dobili dubl, šta da je Lajović posle dobio. U kom stanju bi Kecmanović bio da igra taj presudni poen, na primjer? Da. Znači, to je 1000 tih nekih propusta i sad najlakše uraditi i reći Viktor Trojicki je kriv, Viktor treba da ode, sve će biti bolje. Ali šta onda? Kog bi mogli da vidimo kao selektora Srbije? Zimonjiću su zalupili vrata na onaj način na koji su mu zalupili. Da. To sam htio da prokomentarišemo, ali na kraju krajeva bolje da ne komentarišemo, jer tu mi možemo i dalje samo da nagađamo i da pričamo šta je tu neko tu rekao, ali dok neko ne... Mi nemamo pojma šta se tu desilo. Mi smo dobili dva zvanična saopštenja s jedne i s druge strane i to je to. I Ziki, ja mislim ono što je rekao u fazonu, nisam imao pojma da će ovo se desiti, samo se desilo i kao to je to. Neki glup izgovor smo dobili od nekoga, Teniskog saveza ili koga već, kao ništa to je sad je odjedno Trojicki. Da. Ali. Znači, imamo taj problem, znači logistički, podrški i tako dalje. Imamo problem da stavljaš Kecmanovića na šljaku i Lajović, niko nije baš očekivao da će biti ovakav ishod, da će biti ovako relativno lako posle preokreta. Ali eto, i došli smo sad u situaciju da usred Kraljeva, usred Srbije, Slovaci, čije siguran sam da ne znate ime selektora Slovačke, što dovoljno govori ko je i šta je, Slovaci slave. Slave 4-0. I imamo situaciju da Slovaci su napravili bolju atmosferu, doneli su ono svoj bubanj, njih ono 15. Da, da. Znači, mi smo u začaranom krugu toga da, sad vraćam se na ono što si na početku rekao, da nikakav marketing nije određen za taj meč. Mi smo u začaranom krugu toga da Srbija nikog ne zanima tenis, ništa ne radimo da bi zainteresovali ljude za tenis, zato što nikog ne zanima tenis i tada i tada i to se tako vrti. Da li si ikada, ne, ne, ne.
Što mi, koliko možemo, pokušavamo malo da promenimo cijelom ovom podcastu, to je isto jedna od ideja da to bude malo, da se svake nedelje priča o tenisu, da se obraća pažnja na te neke detalje koje će proći ili neopoženo, ili uopšte neće biti ni izveštovani niko o tome u našim medijima, što je s njihove strane isto i razumljivo i okej, jer ljude generalno ne zanima. E sad, to sam baš gledao zašto je Davis Cup stavljen u Kraljevo. Ok, nije Beograd jedini, sad imamo i oni problem sa... Ne, da me ne shvatite pogrešno, ja apsolutno podržavam da se izmesti bio koji događaj iz Beograda. E, da. Kraljevo, ali, Novi Sad, Niš i tako dalje. Ali ovo nije futbol. Ni košarka. Gde se igra kup radi uvek oređe? U Nišu. Jel Niš voli košarku? Obožava. Će biti puno uvek. Hoće. Super, sve super. Futbol. Futbol će se gledati gde god. Lesko, šta sad imamo? Nove stadion. Leskovcu, u ovome, levo, desno. Bačko Topolo, da se ovde isto ima lep stadion, može da se igra, sve to super. Ti u tenisu, ne znam da li bi napunio, dobro, onu dvoranu koja je onaj sportski centar Ribar u Kraljevu, da dođe da je to u Beogradu, napunilo bi se. Ali ti sad za Davis Cup Srbija-Slovačka ne bi napunio arenu. Ne bi, slažem se. Ne bi, ako ne možeš da napuniti, ti nemaš to interesovanje ni u Beogradu. Ako hoćeš atmosferu, ako hoćeš da izmestiš taj turnir, to je to igranje Davis Cupa u Kraljevo, džabe. Ako ga to gledamo kao samo to ćemo da uradimo i to je to. Naravno. To je kraj. Treba organizovati ili prevoz ili neke nagradne igre. Kao što je u Malagi bilo, neki ljudi su došli avionom. E sad, da. Ko je za to kriv? Novak Đoković. Mislim, kriv. Ko je za to zaslužan? Slažem se. Je Novak Đoković. Daj povedite ljude, daj organizuj, daj napravi neki meetup. Svaka čast Miši koji je juče posle dubla, onog katastrofe u dublu, ostao sa svom decom tamo, i bilo je 20-30 dece sigurno. Slikao se sa svima, znači od prvog do posljednjeg. I dok se Slovaci raduju, on se slika sa svom decom, nema nikakav problem. Da, ali daj napravi, daj napravi neki meetup, daj napravi neki day with onaj. Daj, ne znam ni ja, nešto malo. Nema toliko prilike, nema, to je glavni problem. To je problem i za nas i za goste. Da. Koga da zoveš ti u goste? Mislim, još ti koga da zoveš? Ovo je na turniru, ne može sada, ovo je ono. Nije to kao da imaš igrača ko u futbolu ili košarci, oni igraju tu. Možeš da igraš u Zvezdi Partizanu, ti si tu cijele godine. Imaš gostovanja, okej. Okay. Može se desiti da si dve nedelje konstantno tu. Koji u tenisu dve nedelje konstantno tu, sve ako nije povređe. Jest. Ti ne znam da si dve nedelje nekada pa konstantno bez da mrdneš ovaj. Ako ne tražim, nisam. to ti kažem. Tako da, definitivno, mislim, pre nekoliko dana sam gostovao u Miljanovom korneru, to kažem samo da pozdravim Miljana Milićevića i njegovu emisiju Miljanov korner, koju gledajte na Sputniku, odnosno na YouTube-u. On nije plaćena reklama, nego podrška kolegi. Mora posle. kako se zove, gde sam rekao, Tenijski savez postoji samo na papiru. I mislim da je tako. Mislim, ti nemaš neke veze sa našim... Ne, nikakve veze sa Srbijom nema. Da, to je dobro. Da. Po tebe. Ali da mi nemamo ništa što bi trebala da ima jedna nacija koja je ima Novaka Đokovića. Mi smo peta teniska nacija na svetu, ljudi. Po čemu? Po rang listi, pa. ITF-a. Da. I ni po čemu drugom. I ni po čemu drugom. Znači, mi imamo 4-5 igrača. Možda ćemo imati 6 ako se Krinović vrati u top 50, top 100 na svetu. I tako već 10 godina unazad. I 10 godina unazad i mi ne znamo da cenimo. Da. Mi nemamo turnire. Nemamo ni jedan turnir, nemamo ni jedan challenger. Nemamo više. Nemamo ni futures. Možda imamo neki u ženskoj kategoriji. U ženskoj imamo Lukovsku banju, takozvanu Kuršumlijska banja. Šalimo se, naravno, to je aluzija. Novak je jednom nazvao Lukovska i onda je to interna šala. Nemamo turnire. Nemamo nikakvu infrastrukturu. Nemamo. Gde nam je nacionalni teniski centar? Ne postoji. Šta se desilo za terenima teniskog centra Novak? Koji je on misteriozno predao gradu. I to je kao to, kao on predao, znaš, kao imam ceo kompleks, ovdje sam planirao da napravim ceo sistem koji će biti za seriju 500 i onda 3 godine smo slušali priču kako se to gradi i da bude 500, da bude ovo, da ono, mi odemo na turnir, odemo da igram tenis, tamo ništa se ne gradi, bukvalno ništa se ne. I onda dođeš i kao, pa da, nama je cilj da to budemo 500, ja jeste bio to cilj njima, ali očigledno da nisu iz nekog razloga mogli da ostvare taj cilj. Ne, ali sad smo došli u situaciju da taj klub zvrji prazan. Da.
u smislu, jel rekao Teniski savez, hoćemo tu da nam bude akademija? Nije. Jesmo propustili šansu kad su bile zlatne godine tenisa gde imaš 4 broja 1, znači Ana Ivanović, Jelena Janković, Nenad Zimović, Novak Đoković, svaka država bi od toga napravila spektakl. Pa svako bi imao u kući pet ovih loptica. Mi nemamo pojma, evo sad ono, da pitamo gde su ti ljudi. Evo, zapitajmo se. Ma nema ničega, nema, bukvalno nema ničega. Mislim, ti nemaš teniski centar, jedan nacionalni teniski centar, evo, koji ti je uvek dostupan za sve tvoje igrače, gde mogu da se spremaju ako nemaju gde da odu, ako nemaju, ne mogu da plate nešto ako se povređeni, ako šta god ovo ono, gde organizuješ svoj turnir, gde sve, imaš ti neke teniske klubove, imaš tu te neke, kako to sve već funkcioniše, ali ti nemaš od države Srbije, odnosno Teniskog saveza, da tu postoji neka infrastruktura. Nemamo, tenis je preskup sport, boga oca košta. Nemamo terene nove, ne može dete da izađe na ulicu da igra tenis. Ne može da, može da igra 3 meseca godišnje tenis. Čim zahladi, tebi treba balon. Da. Znači, nema što. Drugo, imamo primer, evo, na primer, kada sam pričao sa Natalijom Stevanović, ona mi kaže, ja nemam podršku Teniskog saveza da mi pomogne da nađem termine u klubu u Beogradu. Ona je došla u Beograd da bi imala oporavak i tako dalje i trebaju naravno da trenira. I sad ona preko nekih ljudi koji izlaze u susret i budu dobri, uspeva da nađe termine. Znači, okej. Okay. Drugo, čini mi se da smo baš pričali o tom podatku koliko dece trenira tenis sad. Da, to je jedan nestvaran podatak koji je pre nekoliko godina izneo Novak, da manje dece trenira sada tenis ili su nove dece upisane, imamo nešto od ta dva, nego što je Novak Đoković postao popularan. To je baš čudno, da. Da. Znaš, kako? Šta? Mislim, kako? Jasno je kako. Ne, ono, deca gledaju Novaka na TV-u i onda kao će igra na tenise, nemam de. Ili tata, mama ne mogu da priušte, što je normalno, naravno, ne mogu da priušte. Tebi treba 500 evra za dete da ti igra tenis i onako u nekom malo ozbiljnijem nivou koji je već krenuo, da ide po turnirima, plati trenera, fizija, kondicionog balona koji treba, loptice, patike, reketi i ovo ono, bukvalno ti treba bogavaca para za košarku, 100 evra. Mesečno, da. Maks. Ako hoćeš da kupiš patike jedno mesečno, ono, i to ću da ti računam. To računam od tih 150 evra. Pa jeste. Da bi se dete bavilo futbolom ili košarkom. I onda... Samo bi se vratio sad ovde. Šta treba raditi? Očigledno je da nam treba reset. Znači... Mislim, sad je sve kasno. Mi sad ovo pričamo kao šta nama treba. Nama je to trebalo pre 15 godina. Jeste. Kad je bio u prime-u i kada su trebali zapravo da rade, pa, što kažeš, na infrastrukturi, kad ih je bilo svi četvoro na... Imali smo najboljeg dublaša sveta, najbolje teniserke sveta dve, najboljeg tenisera sveta koji je međuvremeno postao najveći teniser svih vremena. Tako je. Pritom smo imali onda Janko Tisarević top 8, Viktor Hrvatski 12 igrač. Kecmanović, Lajović, Krajinović, svi su bili oko 30. mesta, tako nešto na svetu. Imali smo teniserke Aleksandar Krunić, Nino Stojanović, sve to 100 su bile. I ATP turnire smo dobili na entuzijazam Đoković. Tako je. Ne Teniskog saveza. Ništa. Ne po tenisu u Srbiji je Novak Đoković. I Novak Đoković ako ništa ne. Zato ja kad god gledam u nešto šta bi moglo, šta nam treba, šta je spas, šta je ovo, šta je ono, da Novak uzme i da nešto kaže da ono, zavrti magičnim štapićem i da napravi nešto, da stvori nešto, jer neće niko drugi sigurno. Ali i Novak je 100 puta pričao o tome da nam je neophodna akademija. I Nenad Zimović je 100 puta pričao o tome. I ti planovi nikad nisu zaživeli. Bila je ona priča da će oko nacionalnog fudbalskog stadiona u Surčinu da se napravi nacionalni teniski centar i tako dalje i tako dalje. I to je ono, rekla kazala, prošlo za 2 dana, niko ne zna šta se desilo s tim. Ali imaš još jedan problem. Da li znate koliko godina se igra tenis u Srbiji? 100 i kusur godina. Znači, ovo je, ja mislim, 102. tačno. Znači, mi smo profesionalci, moj deda je lično igrao sa drvenim reketom tenis. Znači, tenis nije nova stvar kod nas 15 godina. Nova je za 7 miliona ljudi, ali za pola miliona ljudi to nije novo. Teniski savez Srbije nije imao nikakav događaj povodom 100 godina tenisa u Srbiji. Zašto nisu podeljene plakete Zimonjiću, Đokoviću? Da okupimo na jednom mestu ponovo njih, Anu Ivanović, Jelenu Janković, da pozovemo Dušana Vemića, Zimonjića, svi oni koji su napravili taj preporod srpskog tenisa od 90-ih i da mi dođemo i sad da pričamo da imamo najboljeg igrača sveta svih vremena. Ljudi, to je incident.
Nije to sistem, nije to plod nečijeg dugoročnog rada, ideje i tako dalje. Novak Đoković je incident koji se desio u Srbiji i hvala Bogu da se desio u Srbiji, a ne nekoj drugoj zemlji. Inače, mi ne bi imali ništa od tog tenisa. Tu je isto i problem što Jelena Janković i Ana Ivanović, nažalost, nisu u tenisu, odnosno nisu odlučile da postanu treneri, da otvore neke akademije i tako dalje. Ali opet, ko može da ih krivi? Naravno, to je sve životni život kako želi, slobodno vi, ali drugi ljudi treba da... Shodno tome, ja ću te prekinuti, imaš bar ti sa 25 godina otišla da igra golf. Ne, ne, sve je to okej, okay. Ali mi smo došli do te situacije da sad pričamo o tome zato što nemamo sistem koji će da izbacuje neke mlade talente i tako dalje. I onda mi moramo da se nadamo da će entuzijazam 5, 10, 15, 20 ljudi da održi tenis na ovom nivou u Srbiji ili da ga podigne. Da ga podigne, ne vidim kako, jer očigledno da 10 ili 15 ljudi nije dovoljno. I tu se treba vratiti isto, izvinjavam se sad na ovoj dužoj digresiji. Ne, samo ti. Samo da se vratimo, šta se dešava u Kraljevu. Često se olako kaže kao, evo, kupili smo se, super je atmosfera u timu i tako dalje. Da li je stvarno super atmosfera? Da li očekuje neko da Kecmanović bude raspoložen zato što je iznenada morao da igra to, zato što očigledno voli Srbiju i to mu znači, hoće da uradi sve što može iako nisu pravljeni uslovi za njega da se odazove. Da li neko može da očekuje od njega da će izaći nasmejan, super? On je čak uradio i više od toga. Znači, njemu po meni ništa ne treba zameriti. Te odluke koje donosi, sad ja ne znam da li je Viktor Trujicki doneo sve te odluke, ali neke odluke su definitivno problematične. Evo, primjer, u Kraljevu je izbačen jedan dečak sa tribine. Da. Ja dobio sam informaciju koja ne znam da li je tačno, jer neko mi je samo javio u inbox. Ne znam da si vidio što se desilo. Viktor je... Samo sam delimično video, da, ali ne znam... Viktor u jednom trenutku ja bacam pogled tamo i on sa nekim na tribinama se, ono, ne znam da su se napošavali, ali bilo je nešto malo žustrije. I samo dolazi neko iz Teniskog saveza ili negde tu organizacije, nije bitno. Viktor mu nešto kaže, taj čovjek odlazi do obezbiđenja, obezbiđenje gore po klinca i ljubazno je sprovedeno, ali sa ovaj tribina. I neko mi se javio u inbox da je taj klinac papirnim aviončićima gađao naše igrače. Ako je to stvarno radio, onda ga treba išutirati napolje. Iako nije teo da prestane ili šta god vamo tamo, ali... Ali kako je on uneo svesku na tribine? To ponovo imamo taj problem, organizacije. Da. Znaš, meni uzimaju paljač i sve to, on je uneo svesku. Pa čekaj. Možda je zašto koji smo, znaš, ono ispod stolice preko noći i onda nedlju dana ranije pa kao. Sve to okej. Okay. Mislim, ja to nisam vidio. Ja nisam vidio da je letalo nešto. Nisam ni ja. Ali da li je Trojickom na 2-0 i u trenutku kad mi gubimo najveći problem, taj mali? Ako jeste... Da, to jeste. I da ih je gađao kokicama, mislim, nije gađao igrač koji igraju na treneru, nego je gađao ove što sede na klupi i njega. Druže, taj trenutak je bio na... Koliko? Dva pojena pre gotovo kraja, ispali smo iz devet skupa. Čekaj da čoveče, pusti klinca, nek te gađa i nek... Ma ne, nećeš da pustiš klinca, nego će da dođe obezbeđenje da uzme svesku i da više, i da piše onamo kao što piše ne može psi, ne može ovo, ono, ne može sveska. Mislim, glupo je. Možda je one u avione samo, možda ih je već napravio kući pa ih je doneo. Pa možda, ili ih je uštekao u hali ispod i onda je došao i bacao ih. To. Jeste sad. Mislim, ali... možda nije ništa toga radio, samo tako reče neki čovjek. Pa... Da, sad nagađamo. Ali jeste pitanje ko će da preuzme odgovornost. Jeste Trujicki preuzeo odgovornost time što je rekao ovo je debakl, ali ne preuzima se odgovornost tako što kažeš ovo je debakl, nego ovo je debakl, zarez, ovo ćemo mi da uradimo u budućnosti da više ne bi se desilo 4-0 Slovačka u Kraljevu. Ne mora čak ni tada da kaže u tom trenutku, jer kao ne znaš, sešćemo, pričat ćemo, to je rekao tako nešto. Ok, ajde vidimo sljedeći put, ako bude prilike, da ne bude sljedeći put pred sljedeći Davis Cup meč, onda da bude samo pitanje o tom meču i ko igra i ko ne igra i zašto malo tamo, nego hajde da čujemo šta ćemo da uradimo da bi se nešto promenilo. Nećemo ništa da uradimo, zato što niko ništa nije uradio prethodnih 15 godina, zato što je to tako kako funkcioniše, teo taj sistem, to nema. Mislim, ništa nije promenjeno, niti će sad zbog ovog da bude. Ali opet, nije ni Trojicki kriv za ovo. Ma nije. No, znaš, krivi su, ko je kriv? Izgubili smo. Bili su bolji, 120 i 130 i 30 minuta su bili bolji. Ali je to i dalje debakl.
Ali, ne, svakako je debakl. I sada, da li Turinski treba da ode? To je pitanje koje se najčešće postavlja, bar na društvenim mrežama, koliko sam ja vidio, to je bukvalno svi... Ali to je, ti lepiš kanzaplast na ne, otvoreni prelom. Super, i treba, kažemo da treba da ode. Okej. Okay. Treba, okej, treba da ode. Okej. Okay. Šta ćeš da uradiš da bude bolje? Ko će da dođe? Jer će da ih, kao da ih nauči neko nečim novim. Jer će sada dođe da se vrati Zimonj, da se vrati Pilić, da dođe, ne znam, kogod doće da dođe, šta će on da nauči? Miomir Kecmanović igra tenis ili koga god. Mislim, pa ne funkcioniše to, nije to fudbalski ili košarkaški klupski trener, nije to njegov lični trener, pa da tu se radi neki napredak. Tedes Kup traje 3 dana, oni su tu samo da malo izudaraju lopticu, da vide ko je u formi i cepaju dalje. Selektor je tu samo da bi održavao pozitivnu atmosferu i da bi obodrio toku meča i te neke pravio in-game korekcije, e vidi ovo, e vidi ono, e ovo radiš loše, e ovo radiš dobro. Za to je Viktor trebao da bude idealan. Pa jeste. Mislim, on ima taj odnos sa igračima očigledno super, barem sam to mislio do ovog Kraljeva. To je sad neka druga priča. Ima super odnos sa njima. Čovjek je bio 12. teniser sveta. Znači, očigledno nešto zna kako treba da se radi. Zapaljiv je onako što ti treba u tim nekim trenucima, pogotovo kad je Davis Cup, kad su emocije u velikom napadu, kada je sve to on da te pogura, da ti da, da ti još dodatno ono, pa, bine u nebesa. To, neka to je... bude teniski poceko. Da. Neka da. Skače, lomi tamo. Meni je to super, brate. Da, neka što... on baca... aviončić od papira u nekog, brate. Još bolje. Ali nemoj da se dovedemo ponovo u situaciju, sad ja ovo pričam izuzetno emotivno, zato što i meni stvarno stalo i do tih momaka i do te reprezentacije i do ove države. Zato možda izvučimo ono malo oštrije. Ali dajte ljudi da uradimo nešto. Naprimer, može sutra neko da pozove medije i da kaže ljudi, mi smo odlučili da promenimo odnos u potpunosti, hoćemo da promovišete naše igrače, hoćemo da promovišete teniski savez, evo da sedimo, da se dogovorimo neki plan, šta vama odgovara, šta nama odgovara, eto oni će biti ponovo septembra, dajte ovo ono, i da to bude neki početak. I taj logistički početak koji očigledno je bio loš i tako dalje. Ali nije samo teniski savez. Treba stvarno napraviti tu atmosferu da kao što imaju Hrvati sad u Varaždinu, da ti hoćeš da dođeš da igraš za tu reprezentaciju i da pogineš. Da hoćeš da igraš svaki taj poen, da tebi toliko znači da igraš za reprezentaciju. To mi nemamo, nažalost. Mi znamo da Novak igra tu, piši 2 boda, piši 1 bod, zavisi koliko mečeva igra i tako dalje. Ali nama to treba da bude ono, dolazi Borna Gojo, igra za Hrvatsku i postaje Pete Sampras. Nama se dešava... Najveća pobjeda u karijeri imao do nedavno, jer smo bili Davis Cup, počeo je sa Lajevićem. Da. Lajević koji je 21. Da. Kad su nas izbacili. U polufinalu. Da. Borna Gojo... Pete Sampras je bukvalno bio to. Znači, nisam ja najmudriji, ja samo nudim neke ideje šta bi trebalo da se uradi. Ima mnogo ljudi koji znaju mnogo više od mene, ali ti ljudi moraju da izađu i da kažu od sad radimo tako. Dali smo vam da radite tako, to ne ide, od sad idemo ovako. Trojicki ostaje ili ne ostaje? Ostaje zbog toga i toga, ne ostaje zbog toga i toga. Ovi igrači će od sada igraju na podlozi koja njima odgovara. Pitaćemo, jel možeš ti septembra 23. da se pojaviš u Novom Sadu, u Kraljevu, u Kragujevcu, u Nišu, gde god? Mogu, ne mogu. Možeš, ti voliš beton, igramo beton. Da, mislim sad je bio problem što je Đere navodno tu povredu osjetio kad je već sve bilo odlučeno i kad je došao. I onda kao šta da radiš, igraš ti... Imaš ti niz Hamad, pet. Hamad kojim isto, mislim, ok, beton šljaka njemu je tu nije toliko bitno kao, na primjer, Kecmanoviću, ali... opet bi mu šljaka možda čak i više odgovaralo. On se razboleo naglo i nije mogao da igra. I onda to je... Ne, sve se slaže. Na što je drugo? Što je šljaka bila katastrofalna. Ona šljaka, ono što su stavili tamo u Kraljevu, su bacili ja, kada odem da igram neki termin, ono najeftiniji koji nađem u Beogradu, šljaka je negde na tom nivou, barem koliko sam mogao da vidim i koliko sam čuo i ovih što su sedeli dole. Da, pa dobro, jeste. Slažem se. Niz pehova, malera, kako god. Nismo imali ni tu sreću i tako dalje. I onda će mnogi da se vrati na onu situaciju sa sudijom gde mu Kecmanović objašnjava da li je aut ili nije aut, pa dva puta to. No, to je nebitno. Nebitno je, ljudi.
jeste to možda odlučilo taj break u smislu da je malo poljuljalo ovo ono, ali mi nismo trebali da dođemo u tu situaciju. 11 od 11 su bile spasene break lopte naših do 4-3 u prvom setu i onda je kao bilo. Znači, 11-11 su 3 gema, 3 servis gema i ti si spasio 11, imao suočenje sa 11 break lopte, kao šta radiš. Ali, mislim, da, sve što možemo da analiziramo sad kao problem što smo izgubili od Slovačke 4-0, 3-0, koliko god, da je debakl i jeste i okej. Okay. Ode jedna godina Davis Kupa. Možda i bolje. Koga briga, znaš. Okej. Neka odmore i oni jedne godine. Da, nije koga briga, lepo je to sve super, ali, znaš, nije smak sveta, daleko od toga da je smak sveta. I šta... Jer ovo je olimpijska godina. Da. Ako bilo ko od naših igrača bude uzeo medalju, oni će ponovo da budu mega carevi i tako dalje. Normalno. I taj Davis Cup, to je malo takmičenje, izgubilo i smisao i poentu i igra se svake godine. Kaže neko, znam se, imaš svetsko prvenstvo svake godine. Jest. Preterivanje, uleće se onako, podloga, sad opet se menja, ti si na betonu, ideš na šljaku, nebitno da li šljaka odgovore, ne odgovore, opet menjaš pa ideš pa letiš, baciš u raspored i sve to i cijelo to takmičenje više nije takvo kako je nekada bilo, to je sigurno i BK i Kosmos grupa što su napravili. Ali sve što mi možemo sada da kažemo da kritikujemo, da li Viktora, da li Miomira, da li koga god od ovih što su igrali, da li Ducija, da li nebitno, Đerea, nije nebitno. Šta god da kažemo, najgore od svega, to ne može se porediti sa svim ovim problemama kojima smo drugim pričali sada. Da, naš, mi kao da sami sebi, sami uništavamo srpski tenis. Neradom. Ili, ne znam ja, inertnošću. Koja postoji, što smo pričali tih 15-20 godina koliko je Đoković tu, koliko su tu Ziki bili, Ana, Jelena itd. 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 I još jedan veliki problem sad, da li je to pitanje za teniski savez, za Novaka, za njegovu porodicu, za kogu god. Kako je moguće da Srbija, da Beograd, nema muzej Novaka Đokovića? Kao lokal, atrakciju, se plaća ulaz, ne mora, neka bude džabe, nije bitno. I gde možeš da vidiš sve njegove trofeje, gde možeš da vidiš, da kupiš suvenire, da vidiš ono, rekete, peškire, ovo, ono, sve levo, jedno, desno, jer to bude negde najbolje u Beogradu. Ljudi bi dolazili iz celog sveta. Mislim da i ti koji si video kako ljudi se u celom svetu ponašaju prema njemu, da li misliš da bi ti ljudi dolazili bukvalno samo zbog toga? Apsolutno, nema... Samo da vide Novog Đoković muzeum. Da. Igrom slučaja, baš sam bio u Mursiji kada je, onih godina kada je osvojio ovaj Masters Alcaraz. Isto tamo, znači, svi pričaju o njemu, on pazi, niko i ništa u tom trenutku. Da. Svi o njemu hvale ga, on trenira ovde, on je naš, bukvalno sam bio u tom klubu odakle on kao poteko. Znači, svi pričaju o njemu, to, on je naš, on je naš. Pazi, dečko koji je tad u tom trenutku šta je osvojio. Da, ništa. Da. Pa da, to mi je isto, Miljan mi je Beša pričao, koji sam malo prepominjao, isto da je Maci Vilander mu je, kao rekao, došao u Beograd prvi put. Da se ne zna da je Novi Đoković vaš, kako mi neko dođe, on ne zna da je Novi Đoković vaš najveći, da Beograd, grad u kojem sam ja sada, ima najvećeg sportistu svih vremena. Mm-hmm. Okej, to možemo da li je najveći ili nije, ali on sigurno je tu među najvećim sportistima svih vremena. Pa i na Bubanj potoku mu izgledala slika. Eto, znači ne mora sad tu, ne znam nija šta, da budemo svi nolomani, da se Beograd pretvori u nolomaniju, da sad mora sve da bude ono, tu uravnjeno sa Bogom. Ali dajte neki muzej, dajte taj prokleti teniski centar, dajte turnire neke, pokušajte, znam da nije lako, ali pričamo o 250-icama, dajte challengere. Dajte 25k, 50, 75k, dajte bilo šta. Dajte priliku klince, ovoj deci koji imaju 14 godina da budu... Dajte marketing, dajte promociju, pitajte ljude, ima neko će da radi nešto samo zato što voli tenis. Jer tu nema, nigde nisam čuo da mi iko rekao, jao što je dobro što je urađeno ovo i ovo za tenis u Beogradu ili Srbiji. Ta rečenica nije izgovorena. Sem ako nije Novak Đoković lično uticao svojim uticajem, ili ne mora čak ni vremenom, ni novcem, iako uglavnom i to ide uz to, nego uticajem barem došao i kao da se to nešto završilo. Da. Pritom svi ljudi koji rade na tim turnirima, čak i kod nas isto, svi su bili puni entuzijazma koje sam upoznao. Znači, stvarno vidiš da svi su radili ono maksimalno. Znači,
Apsolutno. I na infrastrukturi, dok smo imali turnir i tako dalje, stvarno ljudi koji su bili zaduženi za to, maksimalno stvarno sve pohvale. Ma jeste. Pa to je i svi ljudi koji se, bukvalno svi ljudi koji smo mi isto upoznali, to je cimanje, to je ovo, ali naš uglavnom nešto ali ne može, nije, ne funkcioniše, nemamo prostora, nemamo uslove, nemamo ovo, nemamo ono i to je za sve, jer je samo što postoji, nema ničega i sve je onako... Ali dobro, ajde, sad vrtimo se u krug, pa imamo malo više stvari, tako da mislim da smo rekli sve što smo imali da kažemo i da i to, zaključak je, mislim da ćemo svi složiti, poraz Slovačke jeste debakl, ali na kraju krajeva to je samo jedan mali deo slagalice celokupne koje se zove srpski tenis u posljednjih 15-20 godina, a slagalica onako... Slažem se. I iskreno mislim da ne treba zameriti igračima ništa. Ok, izgubili ste, imate... Niko tu nije završio karijeru, pa kao kraj priče. Ma ne. Biće prilike, imamo olimpijske igre, nadam se da će svi da igraju. Imamo posle Davis Cup i do godine, sve okej. Okay. Samo mora da se sedne za sto i da se dogovori šta i kako dalje. Da. I to je to. Do tad gledat ćemo ovo, nažalost. Kad nema Novaka, no Novak, no party. I, nažalost, izgleda da je to sudbina našeg tenisa. Ne želim zaista da verujem da u trenutku kad Novak jedne godine bude rekao završavam karijeru, da mi igramo protiv Pakistana, Luksemburga i da sad mi strepimo od tih velesila. Ajde, sad samo još da pomenem, da je Novak igrao protiv Slovačke, mi je svakako ispali. Verovatno. Mislim, verovatno. Vrlo moguće. Ispade jer svakako bi izgubili dva singla. I da je Novak igrao dubl, dužno poštovanje prema njemu, on dubl stvarno nije 10% igrača. Da. Koji je u singlu, vrlo moguće da bi ispali, tako da to je isto deo nije kao sa, nismo imali Đokovića, ne, problem je dosta dublji, ajde, to je ovaj... Hoćemo jednom pitalicom, brate, malo da se Hoćemo. Odmorimo, brate. Jednu pitalicu, tvoju, imaš je? Imam. Pošto pričamo o podlogama, između ostalog zbog Davis Cupa, koji je jedini igrač koji je osvojio isti Grand Slam na tri različite podloge? Isti Grand Slam na tri različite podloge? Da, dok ti se upali lampica. Jeste? Znači isti Grand Slam igra na tri različite podloge. Šta je igra na tri različite podloge? US Open? Tako. Jeste. Dobar. To znači da je najmanje tri puta osvojio US Open, je li tako? Znaš ti? Ne znam. Bar sam ga ne slavim ubu za početak, ali... Da. Evo ti ovako. Šarapova mu je dala otkaz nakon što su odradili jedan meč zajedno. Ja tražim nešto drugo, nema da se brineš. Da izguglam ja. Sljedeće pitalice, Šarapova je uručala otkaz nakon što su odradili jedan meč. Jedan meč zajedno. Znači, nije ovaj koji sam htio da kažem. U tom trenutku je on već trener, da se razumemo. Znači, kao treneru su... A nisam mislio da su igrali single. Odakle znam, ali čisto da... Sad si mi dao hint, ali si mi totalno... Pa, zbunio sam te malo. Sad nam fali Đinđić ovde, vrati. Da ne pogodi. Da ne pogodi, ali da usmeri. Dobro menja muluk. Da. Daj treći hint. Treći? Da. Sebe opisuje kao outsidera i često ga zovu prvim igračem koji je krenuo da igra s osnovne linije. Prvi igrač koji je krenuo da igra s osnovne linije. Ko je to znam, da ne mogu sjetiti. Gledao sam nešto... Znači, toliko znaš ovog čoveka, brate, znači, izbija nam oči. Hint je malo neobičan, ali ono... Evo ti još jedan. Ajde. 74. je uzeo tri Grand Slema i nije izgubio ni jedan meč te godine na Grand Slemu. Jedini od Roda Lavera.
Da, pa sve je dosta asocijacija vuče na Rod Laver, ali... Da, ali ne. Da, ali ne, ali ne. Ajde, Stefane, pomozi. Pogodi nešto. Daleko sam. Daleko, a? Hajde, brate. Bukvalno da si krenuo da pucaš, brate, poznate tenisere, do sad bi ispucao dotle. Znači... Ovo sa osnovne linije Pa da. Evo zadnji. Može. Mm-hmm. Igrao je 12 polufinala US Opena za redom i teniski rekorder u kategorijama u kojima nije Novak. Teniski je Jim Courier? Ali ne. Šta? Nije. A, ponadao sam se. Teniski rekorder u kategorijama u kojima nije Novak. Još. U kojima još nije Novak. U kojima još nije Novak, pa dobro, da. Kojemu veliki rekord fali, brate? Pa fale mu titule, to je Courier. Courier. Nije, Connors je titule. Connors. Znam na kog misliš, ali ne možda... Da, Jimmy Connors. Jimmy Connors. Pa do 74. se US Open igrao na travi. I onda su smislili genijalnu ideju da igraju na šljaci. I onda su skapirali, ima kakva šljaka, druže, to nije za američku publiku, ono, da gledaju. I prebacili na beton. I ovaj čovjek uzme u 5 godina, 3 i uzme na svim podlogama. Da li sam pomešao Courier-a i Connors-a? Bože mi sačuvaj. Da. E, ja imam jednog našeg pratioca, Milana Milićevića, znači nije Miljanov malo pre, ali Milan Milićević, koji je rekao da je bio sa nekom ekipom na pub kvizu i da su imali 5 pitanja koje nisu znali da odgovore, zbog kojih su i izgubili. Sad ćemo i mi da izgledati. I sad ćete vas dvojica da odgovarate na ova pitanja. Ja sam na 2 ili 3 znao odgovor, a nećemo da otkrijemo odgovore, tako da ko zna, neka piše u komentarima, ako zna svaka čast, bez googlanja, znači znaćemo. Nećemo znati, ali nema veze. Prvo pitanje. Koja nacionalnost se nalazi u prezimenu srpskog tenisera koji se zove Darko i koji je 2005. pobedio Del Potro u finalu Challengera u Meksiku? Još bolje ako mu pogodimo tačno prezime. Znači, srpski teniser Darko 2005. dobio je Del Potro u finalu Challengera u Meksiku 2005. I prezime mu je neka nacionalnost. Brate. Imate šta... Pa jedino ako je mali, pa je on neki malić. Ne znam. Na primer, da. Pa mislim, ono... Peru neće. Chile. Znaš, gledam šta se uklapa, brate. Mm-hmm. Kina. Znaš našeg tenisera Darka Kinu. Darkina, brate, ali Darkinić, na primjer, zvuči kao neki Australijanac. Nećemo previše zadržavati, neka pogodi neko od gledalaca. Kako se zove Nemac koji je oženjen sa Tipsarevićevom svastikom? I koji je izgubio od Agassija u finalu Australian Opena 2003. godine. Znači, Nemac oženjen Tipsinom svastikom, a ujedno izgubio od Agassija, znači igrao finale Australian Opena 2003. godine. Nemam pojem, bukvalno nemam predstavu. Da nas gađaš svojim pitanjima, baš je... Pazi, nekad to je neki pub quiz bio koji je očigledno... Samo se nadam da nije to početni nivo, nego neki... Ne, ovo je 5 pitanja. Jedini koji oni nisu znali, tako da... Znači, mi vam ne bi bili od pomoći svakako. Da. Treće pitanje, tu sam znao odgovor. Mislim da ćete znati vi. Kako pritisak stavlja, brate. Da. Koji redni broj je imao nekadašnji teren na Wimbledonu koji se popularno zvao groblje šampiona? Groblje šampiona? Da. Da, verovatno, teren broj 1. Da nije teren 3. Kako ste tačno i... Između, a na dvojku. Teren 2 je groblje šampiona. Pa ne, kapiraš kec ili dvojka zbog toga što neće da stave na 16-icu šampiona. I na centralni, da. Eto, to smo otkrili odgovor, to je dvojka. Četvrto pitanje, gde se održao Hopman Cup 2023. godine? Hopman? Da. Kaže, ovo je malo lakše pitanje. U Australiji. Ja sam rekao Sydney. On kaže, nije. A možda u Australiji, možda neki Perth bio. Šta je bilo? Adelaide ima svoj, Brisbane ima svoj, jel tako? Znači, ostaju Perth, Sydney i Melbourne. Melbourne neće sigurno, znači, verovatno je Perth odgovor. Verovatno je Perth, da. Sistemom eliminacije smo došli do Perth. Vidjet ćemo ako je to. To netačnog odgovora. Da. Eventualno ako su izostavili Hobart.
Da. Možda je Hobart. Ali je isključivo. Da, možda je bio i Hobart. Da, da. Da, good guess. I peto pitanje i osnovno. Kako se zove australijski teniser bosanskog porekla čiji je najviši rang karijere 223. mesto i čije je prezime identično kao ime jednog drveta? Dosta je zbunjujuće, ali stvari jednostavno. Ne, bukvalno ću morati da uđem u komentare na svoj klip da saznam šta ne znam. Če, australijski teniser bosanskog porekla, 223. je moje mesto ranking, trenutni, i čije je prezime identično kao ime jednog drveta. Ko je smislio ovo pitanje svaka časa? Igro je glavni žreb Australijan Opena ove godine. Ove godine? Ove godine. Uje. Zova, lipa, breza. Evo još jedan hint. Haman Beđedović. Ništa. Nula podova, brate. Aj, kaži. Molim. Propali smo. Kaži, molim te. Zove se Omar. Omar? Da. Kašika. Kašika? Ne, ne, Ašik, brate. On je što je ispalo oku protiv Srbije. Ništa. Nula. Omar Jasika. Ili Jašika, ja. Mislim da je Jasika. Koji je prošao u glavni žreb iz dela žreba u kojem je bio Međedović. Bravo, Jasika. Bosansko poreklo, bosansko-hercegovačko. Dobro, dobro pitanje, vrat. Tako da, da. Jasika. Nemaš pojma. No, ništa. Pa zato ja postavljam pitalice. Da, ne znam, brat. Ja sam taj koji pogađa, ponekad. Da. Ajmo na pitanja. Pitanje reketaša. Može džingl, mrzim da lupam. Imamo milion pitanja, 1050, ali kao uvek, naš, mi imamo 10.000 pitanja uglavnom, ali se potrudimo i proberemo samo najzanimljivije. Da, da. Pinuje ti. da li smo ušli na pravi, jesam. Kaže, ovo nije pitanje, ali to kaže Kristijan Crnovčić, teško da će iko nadmašiti Noleta u singlu i Zikija u duplu za reprezentaciju. Da, mislim da možemo da kažemo apsolutno da. Pošteno. Desiti se neće najverovatnije. Rankeza pita ima li nade za srpsku reprezentaciju? Ima. Mislim, to je ono što smo pričali sad. Ko će to kako da shvati i da interpretira, ne znam, ali ljudi, nije kraj sveta. Mislim, mi doživljavamo svaki poraz kao smrt, kao kraj. Nije kraj. Ali definitivno moramo da se zapitamo gde smo i šta hoćemo. Ako hoćemo da budemo u Svetskoj ligi 1, na dobrom smo putu. Ako hoćemo da se borimo za titulu, nismo. Šta treba da uradimo da bi se borili za titulu? Mi smo dali deo odgovora. Deo odgovora treba da ponudi onaj koji je za to odgovor. I to je kraj priče. Znači, samo ono, bez nekih fatalističkih stvari i tako dalje. Loše je, debakl je. Samo treba to srediti. Nije to kraj priče. Imamo vrhunski igrač. Bogdan Jovanović daje jedno smešno pitanje. Koje su šanse da se pronađe elisir za podmlađivanje pre nego što Novak završi karijeru? Nikakve. Ali bilo bi lepo. Mada bi ja to da pronađem, prvo bi iskoristio, sačuvao bi za sebe, ne bi nikom rekao. Ivan Nikolić 90 pita da li će doći neko stručan da vodi reprezentaciju mušku i žensku, jer ovi koji sada rade nisu ništa učinili, nikakav napredak. Ko? Evo. I šta da uradi? To smo pričali malo pre, šta će da onda, nije to, ne funkcioniš to kao klub ili kao tim, da ljudi, godinu dana neko radi s nekim pa da napravi igrača od njega. Nije to kao došao je kod, ne znam, Kalinić došao kod Saleta na cijelo leto da radi s njim da igra kad je bila reprezentacija, kad je prešao u Radničku zvezdu i ovaj mu je nešto uradio vamo tamo. To je tri dana, ono, dva, tri puta godišnji, kao nema tu. To je isto kao ono što Svetislav Pešić kuka na FIBA prozore. To ti isto. Ti nikad ne znaš koji igrači će moći da igraju, koji neće moći, koliko ćeš da radiš s njima i tako dalje. Tebi je ključ da napraviš dobru atmosferu, da ih staviš u situaciju da su oni srećni i da daju sve od sebe. Ako oni daju, da su oni sad dali svi sve od sebe, da, ne bi imao nikakvu zamjerku. Ali to da, realno nije bio slučaj. Nije. Što je normalno da se desi ponekad, ali realno, onda, ali realno nije bio slučaj. Ali je pitanje zašto niko od igrača nije odigrao na 100%. Jest. I pritom, mislim, kad pričamo o ženskoj reprezentaciji, šta da uradi? Ono, pola igračica nam je povređeno konstantno. Naše tri najbolje igračice u poslednjih 7 godina, Olga Danilović, Aleksandra Krunić i Nina Stojanović, poslednjih 3 godine više meseci ne igraju nego što igraju tenis. I to mislim ubedljivo. Jeste. Na jedna strana toga. Šteta. Tako da, šta će se faktor tuđi da igra? Pa da, šteta.
Mislim, to je, nažalost, tako. Bogdan Kuzmić, 23, kaže da li će Međedović nastupati za reprezentaciju. Hoće nastupati za reprezentaciju, već je bio deo tima, igrao je na United Cupu, sada ne znam zašto ne bi nastupao za reprezentaciju. Da, bio je bolestan, sada možda nije ispratio Bogdan Kuzmić, Hamac se razboleo i zbog toga je otkazao jedan challenger u Belgiji i Davis Cup i sad ćemo da vidimo šta će bude sa Rotterdamom, tako da to je razlog zašto nije igrao, ovako bi sigurno igrao. Ivan Nikolić, 90, kaže šta se dešava sa formom Dušana Lajevića? Što gledate u mene kao da sam ja ono dispečer Dušana Lajevića. Ti si prošli put rekao da, da misliš da si Dušan Lajević, da se porodiš na nekim teniserom, tako da Duci, izvoli. Pa, ma ništa, ne brinite. Dolazi šljaka, sve je u redu. Ne znam da li on beš ide u Južnu Ameriku sad ili ne, nisam siguran. Čim dođe šljaka, Lajović je svoj na svome. Doduše ove godine i brani 250 iz Banja Luke i tako dalje, bit će malo komplikovanije, ali ako mislim da Lajović na bilo kom turniru Masters 250 i tako dalje može da dobije 2-3 meča glatko. Tako da nema tu brige. Od Mitrović, koga pozdravljamo, koji je bio jedan od ove dvojice koji su nas... Prvi put sam doživeo da neko kaže može li slika. Hvala. Pozdrav za njega. Pita kakvi su bili ćevapi u Malom Leskovcu. Ćevapi su prštali. Znači, topla preporuka za Mali Leskovac u Kraljevu. Tenis Baby se javlja, pita može li ko od trenutnih tenisera srpskih nakon što Novak ode u penziju da bude makar u top 10 kako bi naša zastava bila pri vrhu. A, mislim, u teoriji može, u praksi teško. Volili bi svi. Možemo da kažemo da Međedović i Kecmanović imaju neki daleki potencijal. Mislim, imaju potencijala, je tako za to, ali tu mora još mnogo toga da se poklopi da bismo do toga i došli. Tako da nije baš, ne možemo da kažemo da je očekivano, ali da li je moguće, moguće. Moguće, definitivno. Trebaju li stranci u reprezentaciju, kaže Olaj Strahinja? To bi bilo dosta jako. To bi bilo jako. Da naturalizujemo Alcaraza. To je to. Da, vrat. Moja majca sve govori. Da. Tačno, da. A zamisli neko Clementea, vrate, ili Dika advokata, ili da, tako nešto. Da, ma ništa na to, mislim. Mislim, prvo, selektor stranac, mislim da ne. Ma nema potpuno. A igrači? Kako? Ja mislim da će 90% ljudi da kaže, potpisujem da budemo u ono, svetskoj ligi 15, ako postoji, pre nego da imamo stranca. Ne, pa ja sam žestoki protivnik bilo kakvog stranca u reprezentaciji. Tako da. A potrebe, to što imamo, to je to. To je meni katastrofa, to je meni totalno nepotrebno. Mislim, okej, okay, može ako je proveo, ne znam, barem 5 godina živeći i radeći u Srbiji, vaši, ajde, onda možeš da dođeš. Ali bi ono da dovodimo nekoga ko... Pa to ti je, mislim da aludira Ševčenko koji je postao Kazahstanac. Pa, i sad Kazahstan ima dobre singlaše, bublike, on. Ne, ja pričam o tome šta želim za svoju zemlju. Sad će ostale da rade na kraju što hoće. Glupo je, ono, neki to je, nije toliko bitno u tenisu. Mnogo je bitnije u drugim nekim sportovima. Druže, imaš 6 vrhunskih, 5-4 vrhunska igrača. Da, ma, sve jasno. Jelena.mar pita, ne sjećam se da ste se dotakli brata Rubljeva u analizama Australian Opena, pa eto par reći o njemu, šta mu fali da konačno napravi bolji rezultat na slajmovima. Znaš ono kad je Novak osvojio Adelaide i kad je radio ovo... To treba Rubljevu. Ali ne 22 puta, nego 222 puta. 200. Znači čovjek koji radi zgibove u diskoteci, što mi je do jaja, ali... svakako mu treba nešto da bude smireniji. Da. Znači on ima udarce, ima brzinu, sve je to okej. Okay. I on kad se namesti vidimo da može da dobije i Đokovića. Ne u četvrtfinalu Grand Slema, tu ne može ni mene verovatno, nažalost. To je ta neka kletva 0-10. I kletva je, ali je i stvarno igrao protiv... Znaš, nije mu se namestio nikakav... A dobro. Rud ili ova ili ona. Uglavnom su to bili i Đoković i ovi... Ne, to ne sporim. Ali mu se namesti pretprošle godine, izvinjavam se, Francis Tiafoe na US Openu. Ko je dobio Nadala? Dobio Nadala. Sve to, sve je okej. Okay. Francis Tiafoe je u tom trenutku 15-16 pozicija gore plasirano tebe. Francis Tiafoe koji će sada priča klincima... da je igrao polufinale US Opena. Da li će Rubljov to da priča? Hoće. Da, samo kad. Da, jeste. Mislim, da glava. Da odgovorimo na pitanje prosto jednostavno glave. Jeste. Slažiš li se, Stefane, sa našom? Apsolutno. Mislim, njegova proslava kad je pobedio ono što je mlatarao glavom isto. Mislim, da, sve ti jasno. I on je svestan apsolutno toga. Mislim, jeste.
Prvo ću da počitam pitanje, pa ću na kraju tega da kažem koga je postavio. Može li Sobinac nešto više da nam kaže o Teodori Kostović i velikoj nadi srpskog tenisa? Može li ona do polufinala slema? Hvala. Znam ko je postavio to pitanje. Nemanja, Donja Crta, Stanojčić, 10. Da, pretpostavio sam. Pa ne znam, mislim, Teodora mi deluje skroz u redu, u igrački i tako dalje. Međutim, čini mi se da njoj treba još malo tog emotivnog sazrevanja, da drži te emocije pod kontrolom i tako dalje. Videli smo, na primjer, na Roland Garrosu da se u jednom trenutku stvarno ponela neprimereno, hajde, u tom juniorskom, gde nije htjela da nastavi gem u trenutku kad se suočava sa break loptom, seda na klupu i kaže zove mi fizio. Ja hoću fizija sad, kraj priče. I sad po juniorskim pravilima to mora odmah, jer ne smiješ da dozvoliš da ti junior igra povređen i to. Ali ona je deo reprezentacije koja je radila velike stvari i koja može tek da radi velike stvari, pa što da ne. I hvala ti Stanojlo za ovaj... za ovu kosku. Za ovu kosku audiovizualnu. Još jedno pitanje bih pročitao koje je postavljeno u prethodnoj epizodi, ali nismo stigli, od mog sparing partnera Vuka Reljića. Drugačije od svih koje smo odgovarali sada. Ko osvaja slemove i olimpijske igre do kraja sezone da predvidi? On je predvideo Roland Garros, Alcaraz, Wimbledon, Djokovic, olimpijske igre Djokovic, US Open, Sinner. On bio nekako naj, da kažeš, nije najzahiraški, ali kao... Pa safe guess. Safe guess neki, da. Pa da. Sve za Djokovic, šalim se. Sve za to. Pa, mislim, realno, Alcaraz... Vraćamo se na priču ponovo iz prošlog podcasta. Ako se podigne na šljaci i bla, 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 bit će prvi favorit. I ponovo ćemo da imamo jednu situaciju u kojoj Novak nije bio ono zadnjih 5 godina, na primjer, da on nije prvi favorit nekog turnira, kao što je bilo i prošle godine. Verovatno će tu Alcaraz da bude najveći favorit. Ako se poprilično digne. Slažem se, da. Ali Zverev. Zverev, sećamo se, jedna povreda skočnog zgloba ga je koštala toga da se vrhunski pobije s Nadalom u polufinalu u Roland Garros. Zvereva nikad ne treba odbaciti tu. Đoković, naravno. Đoković će da dođe do polufinala, tačno igrao na jednoj nozi. Da. I to će da bude onda dva finala za redom, verovatno. Znači, zavisi ko će da mu padne. Wimbledon, Sinner će biti pakao sad. On je pokazivao tu tendenciju da bude baš dobro na travi i tek će sad s ovim samopouzdanjem novo nastalim da bude ubojit. Da, ako ne dođe u međuvremenu do pada, naravno, ali svakako će onda bude podešen za travu. Super, Medvedev je prošle godine stigao do polufinala. Ko zna. Može u prvom kolu da ispane, ne bi me mnogo čudilo. Da, ali vidiš, i mi na Wimbledonu zaboravljamo aktualnog šampiona u prva tri favorita. Karlo Alcaraz, Matea Berrettini. Da. I olimpijske igre, ajde da to reći Đoković i niko više jer patriotski. A US Open zavisi, na primjer, u kakvom će... Znaš ko će da osvoji US Open? Neko ko ne bude bio dobar na olimpijskim igrama. Neko ko podbaci, ispadne u prvom, drugom, trećem kolu, a ako se desi da to bude neko od ovih 5-6 igrača vrhunskih, on će verovatno da... Ne, da. Mislim da su šanse da imamo istog šampiona olimpijskih igara i US Opena, ono, mizerne. Da, jeste. Jer se igra, kao što rekli smo, znači završavaju se olimpijske igre, dan kasnije kreće Toronto, odmah se fazon nadovezuje Cincinnati i odmah kreće US Open. Da li ima nedelju dana pauze tu? Nema ništa. Nema dan pauze između toga. Nema dan pauze između toga. Rodgers Cupa, Cincinnati i US Open. Ne, između Cincinnati i US Opena imaš 7 dana. Ali do olimpijske igre, na primjer, sad lupam datum, ali 27. avgust, 28. avgust Rodgers Cup. Završava se to 5. septembra, 6. septembra, Znači, to je pakao. Bože gospode. Da. Bože gospode. Pa, gospodo. To je to, a? Da, ne mogu više. Dosta, vrate. Hoću da popijem jedan ovaj water drop, kofein. I da dođem sebi. Stefane, naporno, hvala što si bio. Hvala vam na pozivu. Naporno me da te slušam. Pa jeste, ja ne znam ko gleda ovo, svaka čast, pohvala za sve. Stefane, hvala ti stvarno što si došao, što si bio naš gost. Rado ćemo te ugostiti kad god. Ako hoćeš da dođeš da gledaš, hvala vama. To je najmanje što možemo da uradimo, ali bit će prilike da se družimo još. I Đinđiću, vrati se, sve ti je oprošteno. Na buku.
Gledali ste treću epizodu Reketiranje podcasta. Mi smo bili opet tu sa vama da bez filtera, kako volimo da kažemo, pričamo o tenisu, o srpskom tenisu. Imali smo i prvog našeg gosta. Ostanite uz nas, imat ćemo još gostiju. Spremamo neka, da kažemo, velika imena za srpski tenis. Dolazi Novak, šalim se, ne dolazi Novak Đoković. Ali doći će i on, možda, nadamo se, jednog dana. Zapratite nas na Instagramu, na Trecu, na Facebooku, na TikToku, na YouTubeu i gdje god još možete. Pratite Reketiranje podcast, idite na waterdrop.rs ako želite da saznate nešto još o ovim sjajnim flašicama i ukusima koje pijemo svaki dan. Hvala našem prijatelju Waterdropu što nas je podržao i ovako lepo opremio kao i u prošloj epizodi. Moje ime je bilo Luka Nikolić, sa mnom su bili Miodrag Dimitrijević i Stefan Grujić. I lajkujte. Lajkujte zbog algoritma. Like, share, subscribe. Like, share, subscribe. Ko je izdržao od ovde, ima zadatak da lajkuje. Ako je izdržao od ovde, svaka čast. Kaj gleda, retention chart nula, ljudi. Gotovo.